Dobar dan, gledate emisiju Posle ručka, petkom ste navikli da tu budu neke lagane teme i tako dalje, međutim, juče su prebijeni neki naši ljudi u našoj zemlji i mi smo na prečac promenili temu. O čemu se radi? Danas ćemo probati da ne politizujemo, da ne filozofiramo, nego da upoznamo te ljude koji žive na Kosovu i Metohiji, posebno one ljude koji žive na severu Kosova i Metohiji, da pričamo o njihovim životima. Pustit ćemo jedno 10 priča iz akcije koja se zove Srbi za Srbe, koji imenom i prezimenom predstavljaju i ljude i decu i krov i pod i kuhinju i sve o njima. Sa nama je danas Baki Anđelković. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas naš. Vi ste najduže živjeli tamo, a da niste iz tih krajeva. Kažu mi stalno ljudi, tek kada upoznaš mentalitet i kosovskih Srba i kosovskih Albanaca, moći ćeš ovaj posao da radiš kako treba. Da bi ih upoznao, moraš tamo da provedeš ne jedan dan, nego mora tamo malo da se živi. Koliko su oni različiti, baš onako u smislu kad prepoznamo južnjake, pa kad nekome kažemo kakav si ko Vojvođanin, miran, hladen i tako dalje, kakvi su ti naši ljudi tamo? Da, dobro ste rekli, to... Ode neko dole do, nije bitno da li Kosovska Mitrovica ili Peći, vrati se istog dana, to vi nemate pojma. Seli ste s nekim, popričali ste, morate, što bi rekli, kako naš narod kaže, da pojedete kilo soli. I pekaru leba. Jeste, i pekaru leba. I da uđete u njihovim kućama, i srpskim i albanskim. Ja sam, ako mogu tako da kažem, imao čast, neću da kažem, imao ili privilegiju, tako da sam i 80-ih i 90-ih godina ulazio i u srpskim i u albanskim kućama, i na slavama i ovako kod Albanaca u njihovim kućama. I prva stvar je, to je izuzetno gostoljubljiv narod, mislim, i Srbi i Albanci, to liči na južnu prugu, kako bi naš narod rekao. Domaćini. Domaćini, izuzetno gostoljubivi. Drugo, čvrsti su svojim stavovima, kad imaju nešto, što bi rekli, kad odluče, kad njih nekoliko ili u selu odluče o nečemu, jedni i drugi su u stanju, opet da kažem, kako naš narod kaže, da zabiđe do kraja, da teraju, da to pokušaju da isteraju, nebitno koliko to košta ili koliko će da ih to... Može tako da se reći. Pa evo, može da se, ajde, da upotrebimo tu reč, ja sam htio malo... blažo, ali je to isto... Pa neko bi rekao, časni drže do sebe, ali srpska reč za to je tvrdoglav, nije to ružno. Jeste, nije ništa ružno, tako je. Tako da, pazite, u mnogim tima, u tim 80. godinama, kada smo se bilo tih incidenata, napada na Srbe, proterivanja, isto, govorim o 80. ne o 90. godinama, tako. Smo mogli da se susretnemo sa mnogo zajedničkih aktivnosti i delovanja Srba i Albanaca. Mislim, nije to... Kao i danas, pazite, i pored svega ovoga što se dešava, vi imate mnogo poslova koje rade Srbi i Albanci međusobno zajedno u obostranom interesu, jer je to potreba, što bi rekli porodice, potreba sebe da funkcionišeš. Jedni drugima se prilagodili, mada ja sam se često šalio sa jednim mojim koji mi je bio član veća, pa kažem, dobro, što ovi Srbi nisu uzeli od vas samo ovo dobro, nego su uzeli i samo ono loše od vas Albanaca. Tako da, ali je mnogo toga, Srbe na Kosovu trela muka da radikalizuju svoje ponašanje, ako mogu tu reći da upotrebim, a da pokušavam da biram reči. Zato što kad vam ode komšija, kad vam dete napadne na ulici, ja čak govorim o 80-ti, ne govorim o danas, onda vi pokušavate da tražite prostor da odbranite i svoju porodicu, ali i komšijsku, braneći komšijsku, branite svoju porodicu. I vi onda polako ulazite u jedan mehanizam koji... Pošto, evo, ajde upotrebimo Šoleveća, ali takvih Šoleveća je bilo na stotine tamo koje sam ja upoznao na Kosovo i Metohiji, jer sam prvo bio zadužen za istok. Kad sam prvi put bio zadužen za istok, pa sam trebao da idem, nisam ni znao da je istok, istok, zapad, sever, jug, sve mi je isto, da budem iskren. To je bilo kao član predsjedništva CK 86. godine, posle predsjedništva, zajedničkog predsjedništva CK Srbije i pokrajinskog komiteta. I onda smo iz Grmije, to je jedno na naselje odmah pored Prištine, gde se držala sednica, odmah otišli na teren onako zaduženi član predsjedništva pokrajinskog komiteta i član predsjedništva CK Srbije, zaduženi za odgovarajuću opštinu. A ja sam bio zadužen za isto. To je
nekih 20 nešto kilometra od pre Peći, Đurakovac, tu je sada jedno, ako mogu tako da kažem, značajniji deo onih koji, mali deo se vratio, ali oni koji se vratili Srbi na Kosovo, onda je tu oko Osojana, to je na 10 kilometara. Ovo je samo najava ove emisije, o tome ćemo baš pričati. Baš mi je drago što ste rekli, zato što ta vest koja je prošla kroz celu Srbiju, prebijena dva Srbina, nisu prebijena dva Srbina, prebijeni su ljudi imenom i prezimenom. Pa zamislite vama sad neko telefonom da javi za vašeg komšiju, kamoli muža, sina i tako dalje, da su ga prebili Albanci, odmah se zna da nije ništa uradio, jel? I vi onda očekujete da budete sledeći, to je suština. Tačno, em što ste vi sledeći, em što onda razmišljate, zamišljate i te scene gde neko vašeg muža ili tatu udara po rebrima ili mu psuje majku i tako dalje. Danas ćemo baš to da probamo iz tog ugla da gledamo. Demo Beriša je sa nama. Dobar dan, Demo. Koliko ste se pronašli u ovom opisu? Da li na isti način doživljavate taj narod dole kao častan, tvrdoglav, drže do sebe i sve što rade, rade iz muke? Pa je to zato radikalizovano. Dobar dan vama, gledalcima. Ovo što je gospodin Anđelković govorio, ja bih bio slobodan da kažem, kada uzmete jednog Albanca koji je rođen na Kosovo i jednog Srbina ili Crnogorca ili bez obzira Bošnjaka ili ti Turčina koji je rođen na Kosovu, i kada bismo tu napravili neku analizu, videli bismo da preko 90% u njihovom ponašanju, kretanju, svega onoga što čini jednu živu osobu, imaju identične postupke. Što, verovatno, dug zajednički život je učinio svoje i ta ponašanja i ostalo sve napravio tu osobu. Kada govorimo o ovim incidentima ili napadima koji su se konkretno, koji se juče dogodio, zaista tu ne možemo govoriti da su to uradili Albanci. Albanci nisu to uradili. Više od toga, uradio neko ko se bavi sprovođenjem zakona na tom prostoru. Tamo ima 700 policajaca u kosovskoj policiji. Ne govorim da li je ovlašćen ili nije ovlašćen. Ja kažem, uradili su neko ko u svom džepu ili ima silu, ima legitimaciju, ima nešto što... I ne možemo govoriti da su to... Jer da se taj incident dogodio između nekih građana tamo. Nažalost, nije se dogodio među građanima, nego se dogodio između nekog koji predstavlja službu, kako god bilo tu trenutnu vlast na Kosovu. I to ima veću težinu, jer je taj, kogod da je bio u pitanju, da li je to ROSU, da li je to bio pripadnik obične policijske službe, kosovske policijske službe, saobraćajac, ili ti, po onim informacijama koje imamo od juče, sad polako se uvlače neke snage druge. Druge, i što hoću da vam kažem, znači, čini mi se da smo u ovom trenutku, moramo biti svi obazrivi, kad kažem svi. Znači, svi koji se bavimo s time da je sukob, ti ljudi su nastradili prosto što su se kretali i otišli su da obavi nekakav svoj privatan posao. A zima dolazi, ljudi su išli po drva. To je najveće zlo. Najveće zlo u tome zapravo upravo što im se to... Nemojte mi zameriti, ovo je samo najava emisije. Zato što je ovo ono o čemu ćemo pričati stvarno opširnije. Zbog reklama, sa nama je Igor Rašova. Igor predstavlja organizaciju Srbi za Srbe. Zdravo, Igore. Dobar dan. Koliko puta si bio na Kosovu? Više desetina puta. Ili imaš nekoga tamo od svojih? 14 godina. Ili imaš tamo nekoga od svojih? Ili imaš neki privatan razlog da odlaziš tamo, lično? Porodično ne, imamo neku porodičnu istoriju koju imamo, da kažem, duga nekoliko stotina godina, ali konkretni članova porodica nemam treba. Dakle, ova organizacija između ostalog sadrži onu grupu koja se zove Trojka iz bloka. Dakle, to su momci iz Beograda koji nisu vezani, tamo mi je majka, tamo mi je otac, deda mi je odatle, i koji su prosto ustali, ovo je budućnost Srbije, jedina, koji su ustali i rešili da skupe šta god treba, jednu kravu, jedno tele, jednu prikolicu, da nađu načina da idu, da sami malterišu, čiste, popravljaju krovove našim ljudima koji žive tamo u enklavama. Kako bi pričali i politizovali ovu priču do mere do koje to ima smisla, sa nama je dr. Neven Cvetičanin. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Sve ovo
gledamo iz ugla ljudi i njih ćemo predstaviti i upoznati kroz 10 priča o 10 porodica. Kada bi mi sve ovo zajedno koncentrisali, kome od diplomata treba da predamo da bi shvatio da nisu prebijena dva Srbina, nego dva oca, dva sina, dva imenom, dvojica komšija i da znaju da neko kući to gleda i da razmišlja da li sam ja sledeći. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledaocima. Na samom početku ispravio bih vas, nisu prebijena dvojica, nego trojica, što stoji u ovom flajeru koji prati ovu emisiju. Dakle, kao što su rekli neki od prethodnika, to je jedan incident tužan i žalostan koji se desio, ali ono što je dobro, što mi nemamo sistematske sukobe. Dakle, to je incident koji se desio jer je neko išao nekim svojim poslom, neko drugi je možda želeo da tu pokaže mišiće, da odredi kojim će trasom neko da ide, ali ono što je dobro u ovom momentu, mislim da je to bitno da kažemo, da je dobro što nema sistematskih sukoba. Šta to znači? Da organi reda takozvane države Kosovo i Srbi i njihovi predstavnici nisu bilo kakvom sistematskom sukobu, da je to 100 na 100, ne daj Bože 1000 na 1000, i što je u ovom momentu situacija pod kontrolom. Mislim da je to najvažnije. Što se tiče konkretnog odgovora na vaše pitanje, kojem diplomati mi sad treba da pošaljemo depešu pa da kažemo, e, vidi, pogledaj, učini nešto da ti ljudi ne stradaju. U Kosovski čvor su umešane diplomatije više zemalja. U ovom momentu se pregovori obavljaju u Briselu, dakle, 10 godina. Međutim, imamo i druge zainteresovane strane i možemo reći da je Kosovo takav problem, bukvalno geopolitički, geopolitička tačka, gde sve sile sveta, i zapada i istoka, imaju određene interese, i upravo zato je taj problem toliko zamršen. Što se tiče konkretne adrese na koju treba da se obratimo, u ovom momentu je to Brisel, jer u ovom momentu Brisel još uvek ima, da tako kažemo, tapiju, da bi ljudi koji ovo gledaju razumeli, da dve strane na neki način privede nekom miru i dogovoru. O tome ćemo pričati. A evo, kako Happy televizija gleda celu ovu priču, ova je emisija koja je u pripremi, premijerno prikazujemo promo materijal emisije Happy televizije o našim ljudima na Kosovu i Metohiji. E sad, gospodine Anđelkoviću, vi ste rekli da, kada smo rekli kome da se obratimo i kome da pustimo sve ove epizode ovim porodicama, vi ste rekli da znate koji tog diplomata može da bude. Nego sam htio da objasnim da je to problem kome da pošaljemo, zato što oni ne mogu to da razumeju, verite mi. Ja sam imao sa ozbiljnim ljudima razgovor, znači pričam čak o 98. i posle bombardovanja, ali govorim o pre bombardovanja. I onda, kad oni dođu, uključujući i onog Kellera što je pozbio ambasador ovde, sećate se, bio ambasador Francuske ovde, naš zet, ali tako? Da. Sa njim, pošto sam sa njim onako bio onako blizak, pa smo se viđali i češće, ne samo zvanično. Ja sad, on govori, znaš, oni kad dođu, onda oni govore o multietičkom Kosovu, znaš, multietičkom. Ja mu kažem jednog trenutka, ne samo njemu, nego drugim, ja kažem, nemojte vi meni da pričate šta je multietičko. Prošao sam i ja tu Evropu. Kad odem u Holandiju, u nekoj ulici, tamo gde su živjeli Holandjani, pa su useli neko, šta ja znam, nije bitno da li iz Maroka ili iz Afrike ili sa Balkana. Za 10 godina u toj ulici nema ni jednog Holandjanina. Tako je i u Francuskoj. Kod vas, rekao, bilo gde, u Briselu, sred Brisela, imate kvart u kome nema ni jednog
klasičnog belijanca, kad kažem belijanca, izvorno. Žive samo stranci. A vi nama da pričate, ja vam kažem, u svakoj ovoj zgradi u Prištini ima i Srba, i Albanaca, i Roma, i Bošnjaka. Zašto ima? Ne zato što su oni kupili te stanove, nego zato što su radili u EPS-u, u Belaćevcu. I onda, na osnovu proporcije broja zaposlenih u EPS-u, oni su na osnovu toga dobijeli i stanove. Pa ako dobije 5 Albanaca, dobiju 2 Srbina, 1 Bošnjak, 1 Rom, tako dalje. Tako da jednoj zgradi u kojoj ima 20 stanova, ima najmanje 10-12 albanskih porodica, ima najmanje 4-5-6 srpskih porodica, ima 2-3 Bošnjaka. Vi to kod vas gotovo nećete naći. Vi nama pričate o Multetičkoj. On to kod da ne čuje. Ja sam njega pomenuo zato što ga znamo, jer bio ovde, ali ne, onda se oni vrate, ne, vi to ne razumete. Vi pričate to apstraktno. Ja pričam abstraktno, ne, mi moramo da napravimo multietičko društvo, oni da naprave multietičko društvo. Zato kažem da je teško njima, ili kad je bilo oko škole, pa onda mora multietičke učionice posle bombarda, kad sam ja insistirao i pokrenuo sam tu školsku godinu, da nismo pokrenuli školsku godinu, pitanje koliko bi Srba otišlo. Ja kažem, znate šta, situacija je takva. Podelit ćemo školu na pola, stavit ćemo žicu, pa kad deca preseku žicu i počnu se druže, mi neće krpimo žicu, je li tako? Ali za ovaj trenutak, kakva je sada situacija, dajmo da podelimo školu. Ne, moraju odmah multietički. Kako bre odmah multietički? Ne može, juče ste nas bombardovali. Znači, ne vredi kad vi razgovarate sa tim strancima. On ima sinopsis kako razgovara sa vama. On ima protokol, on ima promemoriju koja mu je pripremljena da ste vi neki divljaci i da vi ne razumete šta je multietički život. I vi njemu kad pričate o ovome, čemu smo malo pre pričali, kako su Albanci i Srbi sarađivali, vi njega gnjavite. Vi tu pričate, ispada da vi u stvari pričate neku naučenu lekciju, a ne on. Ispada da on vas posmatra da vi tu hoćete njemu da predstavite... To je jedna najvećih frustracija. Čovječe, idi dole, živi pa vidi. To je pitanje za vas, gospodine Crtičanin. Oni su svi zarobljeni u protokolima, u diplomatskom rečniku i tako dalje. Kako mi sa njima da objasnimo? Ili ima da ih odvedemo? I čak i da ih odvedemo, to je taj jedan dan kad se vratimo i opet ne razumeju. Pre svega trebamo reći da kada govorimo o diplomatama koji deluju ne samo u Srbiji, nego svugde po svetu, oni su ljudi koji dobiju instrukcije. Dakle, to je posao kao i svaki drugi, kao što je posao šoferu da vozi autobus i da ga prevede sa jedne stranice na drugu, isto je tako posao diplomate da on poštuje na neki način instrukcije koje dobije iz svog ministarstva. Ministarstvu instrukcije daje vlada. Vlada zauzima politiku Francuske određene zemlje prema drugoj zemlji, recimo Srbiji, gledajući ukupne odnose. Dakle, ja mislim da je pomalo sada naivno i mislim da je pogrešno postavljena teza da sad neki diplomata treba da dođe sa 2 kamiona humanitarne pomoći, što oni nekad rade da bi se promovisali. Ali to je zadatak nekih organizacija ovakvih humanitarnih i tako dalje. Zadatak diplomata je da predstavljaju interese svoje zemlje i mislim da je dobro nedavno rečeno, pa nisu oni tu da predstavljaju interese Srbije. Oni su tu da predstavljaju interese svojih zemalja. A na nama je da budemo pametni, i tu mislim da nismo, želim to jasno i otvoreno kažem, uvek bili pametni da pronađemo zajedničke interese sa tim moćnim zemljama sveta u redosledu veličina, kakva smo mi zemlja, koje veličine, koje snage, koliko stanovništva, koliko resursa, koliko vojne efektive, kakva je ekonomija i tako dalje. I u tom smislu mi moramo stvari da gledamo krajnje realno. Što se tiče multietničkih društava, i to je gospodin Anđelković pomenuo, i drago mi je što su u onom prvom obraćanju svi govornici zapravo rekli, učesnici emisije, da po mentalitetu suštinski nema velikih razlika između kosovskih Srba i kosovskih Albanaca. Znači, možemo reći da su negde kosovski Srbi i kosovski Albanci bliži jedni drugima nego što je to Kosovar Srbin sa Kosova i recimo neki Srbin iz Slavonije ili iz Vojvodine. Kao što su Srbin i Hrvat iz Hercegovine bliži jedan drugome po mentalitetu i navikama nego što je Hrvat iz Hercegovine Hrvatu iz Zagorija ili Srbin iz Hercegovine Srbinu iz Negotina. Dakle,
To je prirodno i Balkan je prirodno tako izmešan da meni se čini da je pristup koji bi bio najbolji za budućnost, da ovo ne eskalira, što je najvažnije, da budemo svesni da su Srbi i Albanci komšije. Znači, mogu da budu u dobrim odnosima, mogu da budu lošim kao što su bili, mogu da sad budu napetim kao što je ova situacija, ali niko neće da izmesti 1 milion Albanaca pa da ih odvede na Mars, niti bilo ko da izmesti 7 miliona Srba sa Balkana pa da nas odvede na Veneru. Dakle, mi smo osuđeni da živimo jedni sa drugima i sad je samo pitanje da li ćemo mi ovako jedni drugima da neko nekome pokazuje mišiće kao što se desi ovaj incident juče, ili ćemo da na neki način krenemo ka sporazumu. E sad, kakvom sporazumu, to je pitanje od milijon dolara za Kosovo. Dozvolite mi samo dve rečenice. Znači, potpuno je jasno da se oko statusa ne slažu Srbi i Albanci ili država Srbija i administracija u Prištini. Zato što država Srbija misli da je to deo administrativni de jure, makar pravno Srbije, dok administracija u Prištini smatra da je nezavisna država. I teško sada da će ti stavovi da se približe, i tu su svi ljudi pametni, realni, skeptici, da ćemo danas, sutra, za godinu, dve doći do nekog rešenja oko kojeg će svi da se slože. Ali ako je već nemoguće da se složimo oko statusa, da li je to Srbija, nezavisno Kosovo, Mars, Venera ili nešto deseto, moramo da pristupimo sporazumima da ti ljudi, znači oko 150, juče je bilo 130, sad više kamiona čeka na tim graničnim prelazima. Ljudi se maltretiraju, čekaju u kolonama satima da bi uzeli te neke privremene tablice i tako dalje. Život je stao. Znači, pitanje je dokle ćemo mi na Balkanu da tako jedni drugima stavljamo barikade, rampe, administrativne neke takse, zabrane, umjesto da živimo, znači to nije normalan život. I da bi obezbedili ljudima normalan život, sa onu stranu svih statusnih pitanja, da li je Kosovo nezavisno, da li je Srbija, da li je srce Srbije ili su grudi Srbije ili nešto opet deseto, morat ćemo ove svakodnevne sporazume za svakodnevni život da se dogovorimo, da ne bi trpili ti ljudi koji konkretno tamo žive, bez obzira da li su Srbi, Albanci, Romi, manjina neka i tako dalje. Igore, sve ovo kad se prevede u praksu i na ljudski rečnik, kada vi odete i nađete jednu kuću koja je neuslovna za život, nađete decu koja žive u hladnom ili su gladna i okruženi su komšijama Albancima, vi idete u te enklave gde je u neke čak i nemoguće stići kolima. Da li komšija Albanac njima pomaže? Jer komšija je prvi koji će da uleti sa mlekom, sa pozajmicom u parama. Mi imamo jedan od snimaka u komšak, oni kaže, evo, uzeli su nam i štalu, a to nije bilo njihovo. Pa, znate kako, u suštini, puno je sad tu i naših ljudi koji generalno teško žive, naročito južno od Kosovske Mitrovice. I puno je različitih priča, puno je različitih krajeva. Svaki kraj Kosova i Metohije nosi neku svoju specifičnost, kao što su i različiti krajevi na Balkanu. Različite su priče da li je bilo u poslednjim ratovima nekih problema, nije bilo problema. Tako da po tome onda i zavisi da li su ljudi, da li su komšije između sebe da sarađuju ili ne. Ali uglavnom tu nema neke puno saradnje, pomoći. U velikom broju naših sela... Pa kako stovarate, recimo, neku ciglu, nešto, ili dođe neki Albanac i kaže, dajte da pomognem komšija. To bi bilo nekako. Uglavnom se dešavaju primjeri da se ta pomoć koju mi dopremamo, ne samo naša organizacija, već desetine drugih humanitarnih organizacija iz Srbije, iz dijaspore koji pomažu naš narod, se uglavnom krade. Znači, komšije Albanci ili iz nekog susednog sela ukradu tu pomoć i preprodaju na nekim lokalnim obližnjim pijacama. I tu smo završili, ja mislim, svaku priču o tome. Ajde da upoznamo prvu porodicu koju su pomogli Srbe za Srbe. Ovo je priča o Srbima za Srbe i kući Veličkovića. Ja se zovem Miljana Veličković, živim u Redkovcer. Ima nas dva brata i 8 sestre.
Nalazimo se u selu Ratkocer, opština Medveđa, kod porodice Veličković, koja broji 12 članova. Njima smo pomogli sa balirkom i prikolicom i nadamo se da će im mnogo olakšati dalji rad, pošto se bave poljoprivredom i drže stoku. Najmlađe dete ima 2 godine, najstarije 21. Poljoprivredom i stočarstvom izdržavaju porodicu. Hvala donatorima. To su mi dali i baliraču i prikolicu za rasturanje đubre, pošto nisam imao prikolicu. Moja se stara balirača pokvarila. I nadamo se da će ova pomoć ukupne vrednosti 4000 evra u mnogome olakšati dalji rad. Ovom prilikom zahvalio bih se svim donatorima, prijateljima i volonterima organizacije Srbi za Srbe što su omogućili da obradimo još jednu porodicu. E sad, kad vidimo ovo i kad vidimo scene, imamo sad i kao pokrivanje scene prebijanja, u stvari tih ljudi u tim kolicima, svo trojice i tako i dalje, psovanje majke i sve, dajmo da vas pitam, da li je moguće, u jednom momentu je gospodin Anđelković rekao, e, to je bilo nekad, kad stigne taj tovar cigli, pa komšija izađe, kaže, ajte, daj da pomognemo, kako se to i radi po selima. Da li je moguće da se vratimo na to ili da prosto više ne računamo na to i da gledamo unapred, kako da se raziđemo kao ljudi? Sigurno da postoje veliki broj napada, krađa i svega ostalog, ali ima i danas pozitivni primjera gde je baka koja živi u jednom selu kod Gnjilana, živi sama, ima 94 godine, njoj su deca otišli u centralnoj Srbiji, ona živi sama, njoj komšija Albanac svaki dan nosi i mleko i hleb. Znači, ne možemo biti isključivi i da kažemo potpuno je do toga došlo. Drugo, postoji izuzetno pozitivna saradnja za koju ja, gde ja učestvujem u saradnji sa opštinom Ranilug i Parteš. Svake godine, da nije ova nesretna pandemija bila, svake godine 46 dece iz te dve opštine iz centralnog dela Kosova dođu i borave. Jedan dan su gosti Matice Albanaca Srbije, Čipsa, ja predsednik. Tako da, sigurno da postoje ovo što... 46 dece srpske prima Matice Albanaca svake godine. 5 godina unazad smo prije. Da li vi imate 46 dece koji su mešanih nacionalnosti? Gde bi odveli na more u treću državu, Crnogoru? Sigurno da postoje takve kombinacije. Mi smo se opredelili za ovu akciju, jer nam je bilo interesantno da ta deca koji žive u enklavama, koji su u tim opštinama, da se susretnu sa nekim konkretno Albancima koji drugačije razmišljaju, koji imaju drugačiji pristup i tako dalje. A jeste razmišljali da nekada albansku decu dovedete? Vidite kako izgleda život u enklavi. Mi imamo tu inicijativu, da li ćemo uspjeti, kažem, nas je zaustavila ova pandemija, bila je inicijativa da dovedemo pored 46 dece Srba u istoj grupi da budu 46 albanske dece, da vide i oni kako ti Srbi koji sve kolju, koji sve ubijaju i tako dalje, da su to zapravo mogući, normalni, potpuno, da to nije takva situacija. Ne bih normalni, potpuno, nego odvedite tu decu da oni vide kako to izgleda dete koje ne sme da izađe na ulicu. I vi, i ja, i svako ko se bavi javnom poslu, jer i moj je javan posao, ne možemo isključiti. Niko ne može da ospori incidente, niko ne može da ospori ljude koji žive u enklavu, niko ne može to, ali moramo uraditi što više da to razbijemo, da razbijemo u tom delu. Da li je moguće da vi pokupite 46 albanske dece i odvedete ih da žive 10 dana u enklavi? Nema izlaska. Nema na ulicu, nema u školu bez pratnje, nema ništa. Imali smo u planu, ideju nismo realizovali, nismo je realizovali zbog ove. Ako možemo da pomognemo, ako možemo da pomognemo. Jer je to najbolji mogući način da nešto drugačije ljudi shvate da dete bilo čije nacionalnosti ima svoj razvojni put i treba da živi u normalnim uslovima. Postoji jedan problem. Problem se ogleda u tome da mi imamo puno i na jednoj i na drugoj strani takozvani bajni patriota. Zapravo normalni ljudi, normalni građani žive u normama. Mi imamo jedan veliki problem u ovom trenutku kada se tiče politike
koja se vodi od svih političkih struktura na Kosovu, pa ajte, politiku možemo izbeći tako što ćemo navesti samo i isključivo da se bavimo danas ne sa onih 94, mislim da je 94 incidenta ove godine bilo i da navedemo take ko što sam ja pokušao da iznesem pozitivne primere saradnje. Ja sam rekao, postoji baka koju Albanci... Za tu baku i mi znamo, bio je prilud na nekoliko televizija o tom čoveku, pošto je virala na brežama. Pored ovoga negativno, treba ponekad ističe. Ali ta priča o tom čoveku koji nosi toj baki mleko je ispričana, verujte mi, mnogo puta i mislim da smo iskoristili, neću da kažem potrošili, ja mogu opet da je pričam, ali i tom čoveku da se javim, ali ne bih voljela da se na tom čoveku i toj baki završi. Imamo nekoga na vezi, izvinite. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Angelina Stojanović. Poštovanje, Angelina. Želim da vas pozdravim sve u studiju, posebno baki Anđelkovića, poštovo Galinčno, pozdrav iz Prištine, iz Istočnog veća, pošto mi je čovjek mnogo puta izašao u susret. Htela sam samo da vam kažem, pošto često odlazim dole na Kosovo, da postavim jedno pitanje. Kako je moguće da mi svi kažemo Kosovo je Srbija, ako oni meni u sudu Ajvali ne priznaju ni jedan dokument koji je na srpskom napisan, koji je izvor državljanstva, ništa mi ne priznaju. Sve moram u Prištini gde stoji pečat Kosova Republika. Znači ništa mi nisu priznali. Imam ugovor o doživotnom izdržavanju koje je načinjeno Nišu. Kad sam otišao tamo, oni meni to ništa nisu priznali, pa su tražili apostile, pečat, pa jedno, drugo. Uvek jedan dokument. To je pod broj 1. Pod broj 2. Ne znam ko je trenutno, verujte mi da sam više razočarana, kad se deli pomoć na Kosovu, konkretno Gračanica, Lapje selo, Preoce, ostala sela, da li neko zna, da li se tačno ta pomoć deli ljudima koji stvarno nemaju i koji stvarno zaslužuju? To sam svojim očima videla i ušima čula, da to se uopšte ne deli porodicama koje zaista nemaju, nego se to međusobno deli ljudi koji imaju, koji su postavljeni na položajima. Sad neću da zalazim u dubiozi, ali se mnogo nepravedno radi dole na Kosovu. Treba se mnogo preispitati neke stvari koje su nepravilne, koje se rade, koje su korumpirani. Koliko krivim Albance, toliko krivim Srbe. Ja jesam sa Kosova, grob sam ostavila bratov u Kosovom polju, ali mogu vam reći da je velika greška i Srba. Ja konkretno, kad bih mogla predsjednika države, gospodina Vučića, da pitam da li bi on kupio moje imanje i da napravi jednu fabriku. Imam zemlju gde je vrednost 1 milion evra. Da napravi fabriku gde bi ljudi radili, Srbi, u toj fabrici. Na taj način zadržili Srbe na Kosovu. Da li bi to neko iz predsjedništva uradio ili učinio? Teško da bi to neko uradio. Budite na vezi. Igore, ova žena kao da tebe poznaje. Izvoli. Pa ajde, evo, na poslednje pitanje ne odgovaram u ime predsednika Vučića, niti imam ikakve veze sa gospodinom, ali mi smo pre nekoliko dana bili u Gračanici. Kad kažem mi smo, misli na Srbe za Srbe. Humanitarnu organizaciju Srbi za Srbe zajedno sa eparhijom Raškog Prizrenskog, sa vladikom Teodosijem i sa organizacijom Arno Gujona Solidarno za Kosovo. Osveštali smo temelj za izgradnju jedne fabričkog postrojenja za preradu voća, koji će se obezbediti, da kažem, radno mesta za 3 do 6 ljudi koji žive u Gračanici i u okolnim selima. Čitav taj kompleks koji je započeo vladika Teodosije je u planu da do kraja godine ili tokom sledećeg godine zaposli negde do 50 ljudi. Tako da, jer na njemu se nalazi i farma krava, i farma domaće životinja, silos i kukuruza i tako dalje. Tako da to je odgovor na pitanje da li je neko... Mislim da je to odgovor na sva pitanja. Mislim se, što se tiče raspodele humanitarne pomoći, apsolutno da ima puno problema. Zato što, kao što sam i rekao, vi imate desetine organizacija, desetine pojedinaca
koji dolaze u samostalnoj režiji i pomažu određene porodice. I sad, naravno, da se dešavaju problemi, zato što niko ne sedi iznad njih pa kontroliša, čekaj, ovo je pomogljeno 10 puta, ovo nijedno. Nego ljudi se, da kažem, i same porodice s Kosova se bore za sebe, za pomoć. Pa naravno, neko sad traže stalno da dobija, neko ćuti pa ne dobije nikad. I naravno da se tu dešavaju problemi. Konkretno što se tiče naše organizacije, mi se trudimo da tu pomoć razdelimo ono što više i kuća i porodica na način da ako vam treba građevinski materijal, dobijete građevinski materijal. Ako vam treba poljoprivredne mašine, dobijete. Ako vam treba stoka, da dobijete to. I tako da je. Različite su potrebe porodica koje pomažem. Ali apsolutno se to dešava i dešavat će se u budućnosti. Ali nije to toliki problem koliki je, da kažem, ajde da to onda malo bolje organizujemo. Evo nek se javi gospođa, ajde zajedno da kaže koje porodice manjkaju pomoć, nek nam se javi telefonom, društvenim mrežama, sajt, nek dođe kod nas u kancelariju, kaže daj pomozite tu i tu porodicu, doći ćemo. Znate, na tu temu, to je ono što smo malo prepričali o dostojanstvu. 99. ili 2000. mi dolazi jedna gospođa, zove se Nataša Andronska, inače francuskinja, ali poreklom je Makedonka, vidite, po prezimenu. Inače je naučila makedonski tek u 20. neku, otac joj nije dao Francuskoj da uči. Naučila prvo poljski od komši. A to smo mi, naš problem Balkana, da se prilagodimo sredini gde živimo. I ona je bila šef kancelarije UNMIK-a za Kosovo polje i Gračanicu. I tamo delili humanitarnu pomoć. I sve ja dobijem informaciju da jedna porodica, jedna žena koja ima 4 ili 5 dece, živi, jadno, bedno je. Kažem, da je vre, kako žena više puta dolazila, kako ona nikad ne dobije. Kažem, koja je to žena, znaš, taj sigurno pogledaj. On kaže, ona dođe sređena, ovako, obučena, sređena, kaže, ja sam mislila da ona neće ništa, kaže, otiću ja da je obiđem. Sljedeći dan dođe kod mene i kaže, ej, morala sam lično da ju nosim. Pa kaže, to je beda, sirotinja, jadna. Ona kaže, kad dođe, kaže, onako, ubučena, sređena, ona od svoje bede neće da ide ispod svoje časti. Ona hoće da pokaže da i tako i sirotinji pokaže svoje dostojanstvo i da dođe sa čistom haljinom, što bi rekli, takvom kakvom ima. Možda tu jednu ima, ali ta jedna mora bude čista, uredna i tako dalje. Tako da to javljanje je problem. Pazite, ja sam preko Centra za mir i toleranciju podelio 20 pekara, mini pekara, ovo što kažete, 3 do 6. Ali to je prva pomoć. 3 do 6. U svakom okrugu 3-4 pekare i Raniluk i Ropotovo i u Šilovo i u Štrpcu tako dalje, građanima. Prvo sam protiv toga da država pravi, temo hladnjače ili preradu voća, povrća. Država treba da pomogne Peri Petroviću da on napravi. Da mu da, kako treba, 99% para. Mislim da je veći interes i veća garancija. I veći interes i veća garancija da će to funkcionisti. Ali druga stvar je, zašto sam pomenuo i pekare? To je bilo 99. i 2000. Mi 20 godina nismo napravili socijalnu kartu za 120-30 hiljada ljudi na Kosovo i Metohiji. Mora da znamo tačno odavde kome to i kakva pomoć treba. Mi ovde, u Beogradu, mora da znamo kakva i koja pomoć treba tom pojedincu. To je obaveza i Srpske pravoslavne crkve. Ja sam znao da teško će to civili da organizuju kad je došao Kfor i UNMIK na Kosovo i odmah sam se usmerio na, nažalost, na Artemija. Nažalost. Pa sad razumete zašto sam govorio. Sećate se kako se to sve završilo i sa Zoranom Grujićem, njegovim sekretarom i tako dalje. Shvatio sam da je to jedina institucija koja može taj posao sada da radi kada nema državnih institucija Republike Srbije. Ali, pustite, to je bilo. Ali danas i Srpska pravoslavna crkva i naša kancelarija ovde i dole lokalna samouprava, Srpska lokalna samouprava, moramo da dođemo do socijalne karte da kad vi pođete kao i te nevladine organizacije, slične, ne mislim samo vaša. Kad pođete ovde, da znate gde možda se obratite za svaku opštinu, koji su to najurgentniji problemi i koji su to najurgentnije porodice. To nama fali. Mislite bi to prošlo bez manipulacije. Mi moramo malo i sebe da ogovaramo, da kako kažemo ogovaramo, da kritikamo i sebe. Imamo primer koji ste vi dobro naveli, da neko ko je častan, živi u siromaštvu, nema, pa ima ponos i dođe sređen. Isto tako imamo primjera da neko ko ima,
dođe, napravi se da nema i ovo što je da odgovorimo, znači ovo je otvoreni, da kažemo, emisija i slušamo ljude koji se javljaju da njima nešto odgovorimo. Znači ova žena koja se javila, ova žena je rekla da postoji, znači, problem distribucije toga čega je to posljedica. Što mi svugdje, ne samo na Kosovu, na čitavom Balkanu imamo hajdučiju. I ovo stanje nepravno koje je trenutno i na Kosovu i Metohiji i trenutno na prelazima, gde se ne zna koje se tablice koriste i tako dalje, samo koristi onima koji su na neki način s one strane zakona. Znači, sve ove hajdučije, krize tu, busanje u grudi patriotske, srpske, albanske, muslimanske, bošnjačke, hrvatske i tako dalje, je dovelo do toga da mi danas nemamo... da kažemo jedno područje gde je zakon, gde tačno znamo što kaže gospodin Anđelković, kakva je socijalna karta, kome treba nešto kao u ovim uređenim državama, da im se to da, a ne da se da onome ko ima, da se oduzima onome ko ne. Znači, mi imamo elementarni problem pravde i taj problem nije srpski, albanski, muslimanski, hrvatski, tako dalje. Znači, to je problem ovog područja gde usred ovog nereda i našeg večnog sporenja oko granica profitiraju oni koji su, nažalost, ne bi trebali da profitiraju na takav način. I ovo što smo sad pričali, što je pričao gospodin i gospodin Beriša se na to nadovezao sad, ko krade drva. A mi ne možemo ući u jednu priču da samo Albanci kradu drva, da su Srbi svi pošteni. Ili obrnuto, da samo Srbi kradu drva, a da su Albanci svi pošteni. Dakle, mi znamo već iz životnog nekog elementarnog iskustva koji ima preko 20 godina, shvatio je kakav je život, da ima i među Srbima ljudi koji su krajnje sumnjivi, kao što ima čestitih ljudi. I među Albancima. I sad je samo pitanje kako mi tu... da u sve odnose koji tu važe, dakle, ne pitamo se samo mi, mi treba da budemo svesni da se ne pitaju, nažalost, Srbi i Albanci, jer možda se pitaju samo Srbi i Albanci, možda bi se lakše dogovorili kao komšije. Mi smo u jednom grotlu interesa velikih sila i mi sada treba u tom grotlu koje vrti sa svih strana, jer velike sile, nažalost, imaju svoje interese. Da mi kao neka balkanska plemena, ljudi, ne znam kako da to nazovem, učinimo život nama da je najviše dostojan čoveka. Šta god mi mislili o bivšoj Jugoslavi, SFRJ, komunističkoj, socijalističkoj i tako dalje, u jednom momentu ta država je uspela da tu uvede neki, kako bi rekao, red i stabilnost. Znači, bio je mir, u to vreme se znalo i ovi stari ljudi kao gospodin Anđelković. A dobro, da ti ne bi bilo da, izvini, da nisam ja hteo da pomenem to vreme, ali ja sam se prvi put sa Albancima susreo 76. godine u emisiji Znanje i manje, jer je Mušotište... Kao Tito Pionir. Ne, tek sam bio sam, sad imao 16-17 godina i posle toga sam postao predsednik omladine u selu. I onda sam 77. odlazi u Mušutište i svake godine oni dođu za dan škole iz Mušutišta, a mi idemo za dan škole 9. maj u Mušutište. To je bilo veliko selo srpsko-albansko, nažalost sada nema ni jednog Srbina, tamo je bio i crkva i manastir, tako dalje, to je srušeno sve, ali to je bilo veliko, ogromno selo kod Suve reke. Tada sam 77. pa su se ovi šalili, kad smo se vratili, što bi rekli, u kafani nazad, šalili su se kako smo pili rakiju iz iste flaše sa Fadilom Hođe, jer on bio kum školi. I onda smo, ali pazite, bez obzira na sve to, to vreme, znači, oni su imali neki povod da dođu kod nas. Neko je to organizovao da baš Mušutište dođe u Bošnjane, odakle sam ja poreklom. Pa smo mi onda sledeće godine išli tamo. Pa se to pretvorilo u neke godišnje susrete. Da li sa školom, da li sa ovim. I upravo to što ste vi, Berišu, malo pre pitali. Nije, i treba, naravno, mi moramo decu srpsku da dovodimo, da upoznaje centralnu celu Srbiju, centralnu Srbiju i tako dalje. Ali ako to nije da dovodimo i albansku, ili da Albanci pozovu Srbe, pa da ih
iz centralne Srbije decu pa da odvedu u albanskim porodicama, u srpskim porodicama, na važnim mestima, ovo što gledamo, kako je na Kosovo Metohije, onda nismo postigli. Izvini što sam te prekinula, sam htio da kažem da mi ne treba da bežimo od sveg nekih komunističkih iskustava koji su bili. Mi to sad pretvaramo kao ono bratstvo, jedinstvo bilo pogrešno, ali da nije bilo te priče. Pa znate, ponekad političari moraju da podignu nivo iščekivanja, ali tako? Tako je. Pa i to bratstvo, jedinstvo je bilo nivo iščekivanja. Preko realnog stanja. Da bude nešto više nego što treba. Pa da nije bilo toga i da nije bilo radnih akcija. Pa od kad bi ja kao klinac u 17-18 godine upoznao Hrvatsku, Sloveniju, radne akcije po celoj Jugoslaviji, mlade, čekao bi vojsku, tako da bi upoznao neke ljude iz drugih krajeva. Znači, mi moramo da nalazimo i pronalazimo i društvene organizacije, ove nevladine organizacije, pored ove humanitarne aktivnosti i ove humanitarne aktivnosti. Mora da pronalaze kopču. I zato sam malo pre ono dobacio i rekao sam, da, tako je bilo nekada. Albanac je uvijek priskakao Srbinu. A sada mi, nažalost, imamo dva paralelna sveta i onda teško nađemo teško nađemo pojedinačna iskustva. Teško. I to jedno i onda moramo da ih veličamo. Administrativno mi pravimo dva paralelna sveta. Pa nije istino. Ali na terenu, evo Igora, pitajte. Nemojte zameriti, već neko vreme čeka neko na vezi. Zapamtite samo šta ste htjeli da kažete, odmah ću vam dati priliku da... Izvini što sam dan. Halo. Dobar dan. Izvolite, program ste. Pa evo da se čujem, da vam kažem nešto. Jović iz Niša. Moja majka je rođena 27. u Drenici. I vaši gosti uglavnom pričaju jednu priču lepu koja nema veze sa stvarnošću. Moja baba se iselila 56. iz Drenice. Čikatovo. Nema dobrog Šiptara. Nije to tako. Ovako je. Šiptari su nam rekli, oni koji su živjeli oko nas, prvo nisu živjeli pa su došli. Ja sam bio tamo sa 12 godina. Rekli su nam da im je država dala zadatak da isteraju Srbe. I svi ljudi koji pričaju nešto drugo i očekuju nešto pozitivno, neki suživot, toga neće biti. Evo, ja samo toliko. Hvala. Hvala vama. Demo vas. Nastavit ću. Prvo neću se složiti sa vašim gledaocem. Suživot je moguć. Mnogo toga moramo mi sami, mi koji danas sa ove pozicije živimo i krećemo se, jer nemoguće je da ceo jedan narod, evo ja se sada zaista osjećam neprijatno kad čujem da ne postoji, ja ceo život sam okrenuo ka tome i dao da ljudi dođu do približavanja i saradnje. I kada čujete, jer ovo nije put i ti bez obzira, to su lična iskustva. Ja ne sporim nijednog trenutka da postoje negativna iskustva. Kada sam govorio o administrativnim problemima, administrativni problemi postoje. Ustav Republike Srbije je važeći i na prostoru Kosova. Imamo kancelariju za Kosovo i Metohiju koja se bavi isključivo problemima Srba na Kosovo. Ako pravimo tu distancu, a svaki put je susrećemo negde, a eto, ja kažem... Ne razumem šta ste htjeli da kažete. Kancelarija za Kosovo se bavi samo Srbima na Kosovo i vas to brine. Ne brine me to. Brine me to, da, smeta mi, jer treba da se bavi i pitanjem Albanaca na Kosovo. Ako je važeći Ustav Republike Srbije, Da, nemojte da vas smeta uopšte. Da, ni samo Albancima. Pa čekajte, zar nije već... Znači, kancelarija za Kosovo se bavi samo Srbima, Kurti i ostali se samo bave Albancima i onda nađu se... Dozvolite, ne da brine. Ima predsjednik Republike, pa treba da se brine. Nemam ja ništa protiv... Ne, nego govorimo o Albancima na Kosovu. Mnogi brinu. Ceo svet brine o Albancima na Kosovu. A niko sem te jedne kancelarije... Čiji je propis važeći? Treba da brine onaj čiji je propis važeći. A važeći propis je Ustav Republike Srbije. Ali vi stvarno mislite da se dole primenjuje Ustav uključujući Ustavom garantovane granice? Nažalost, ne primenjuje se. I ona gospođa ima probe. I moji sunaradnici koji žive u centralnoj Srbiji ima isti problem ko ona gospođa što je navela sa dokumentima. Ali čekajte, ako se ne poštuje elementarni... Postoji nešto što mi, ni vi, ni ja i niti drugi ne vidimo, ne osjeća. Administrativni problem je ogroman problem koji čini svakim danom razdvaja
znači i Albance i Srbe na Kosovu. Ali kako da ih spoji, Demo? Vi ste rekli... Administrativnoj liniji... Ne govorimo o administrativnoj liniji. Administrativni problemi, znači lična karta. A evo, to ti je ova žena rekla. Tako je, lična karta. Ove tablice su opasan administrativni problem. A ovo je administrativni problem? Ove tablice, gospođa Jovana, je nešto što je propisano, iste kao rok važeći... Čemu propisano, Beriš? No mi se raspravljamo sad, ja i ti. Hoćemo. Hoćemo da se... Briselski sporazum je rekao 15. septembra ističe. Mi ništa nismo uradili do 15. septembra, da li da produžimo kako? Ma nije da. Ali to je jedno produžen. Ma nemoj da me... Ma nemoj, ja i ti, ja ne volim. Čekajte da čujem. Pa nemojte sada da mi Srbi i Albanci tu raspravljamo, jeli, kao dva ovna na brnu. Ono što je suština. Suština je, dozvolite, nisam završio. Suština je da između ta dva administrativna sistema se stvara takva voda u mutnom koja koristi upravo onima koji nisu ni za saživot, ni da se urede odnosi. E, upravo je to što se... Ovo što je rekao... Upravo je to, znači on ga odvaja. Da se vratimo na vreme mladosti. Dozvolite samo mladosti gospodina Anđeljkovića i radnih akcija i, što bi rekao, zabranjeno pušenje u onoj pesmi Gore logorske vatre i tako dalje. Dakle, tada je projekat državni, kakva god bila ta država, kakve god mi imali zamerke danas na nju, nije bila savršena, to svi znamo. Državni projekat je bio da jedni idu kod drugih, da drugi idu kod prvih, da pokušaju da se upoznaju na stranu sa ova negativna iskustva koja su bila, kao što smo čuli iz Niša, gde je neko došao, imao i tada svoj nacionalni program sa svih strana, ali je državni projekat bio da se to drži, da ne eskalira, da normalno imamo dugo da žive. Sad, šta želim da kažem? Dakle, imamo Beograd, odnosno državu Srbiju. Imamo Prištinu, kako god tretiramo tu administraciju, mi je u Srbiji tretiramo kao privremenu i kao nelegalnu sa naše strane. I opet da ponovim osnovnu tezu, do koje ćemo mi doći, jer će život tu da nas dovede. Možemo mi sad da raspravljamo po emisijama 2-3 sata i da se busamo u grudi junačke. Život će da nas dovede do toga. Da imamo dva rešenja. Znači, ne slažemo se oko statusa. Prvo rešenje jeste da idemo u konflikt, da vidimo ko je jači i da vidimo da li mi to možemo da rešimo između nas, kao kad dvoje učenika se ne slažu, odu iza škole, ostave rančevi, tako. To znamo što znači. Drugo rešenje, mi samo imamo dva rešenja. Drugo rešenje je da mi konstatujemo i jedni i drugi, i Albanci i Srbi, ne možemo da se dogovorimo oko statusa. Ni velike sile ne mogu da se dogovore oko statusa Kosova, jer jedne gledaju na Kosovo kao nezavisno, druge kao na deo Srbije. Dakle, problem nije naš, širi je. Da li mi možemo... Drugo rešenje je sledeće. Da li mi možemo da iskoristimo to vreme, ako nećemo prvo rešenje, da napravimo niz sporazuma koji mogu da budu statusno neutralni? Oni neće. Znači, mi smo uspeli u nizu ovih pregovora, čak i u Briselu, da dođemo do nekih sporazuma, znači Kosovo je bilo sa fusnotom. Pa i mi smo, se tečinom. Ako oni nemaju adekvatnog čoveka za pregovore o telekomunikacijama, sa kim dalje da se pregovorava? Pet država same Evropske unije ne priznaje Kosovo. Dakle, Evropska unija, ako hoćete Zapad, ako hoćete NATO, nije jedinstven po pitanju statusa Kosova. Mi smo imali kakav god bio briselski sporazum. Otišli smo predaleko. Ali vi shvatate, imamo sledeće. Sporazumi su... Možemo da raspravljamo ako hoćete, samo nije, to je ideja emisije. A oni 90 nešto puta pravi incidente. Ideja emisije, hajde svi su Albanci loši, a mi Srbi smo pametni i bez mane. Mi Srbi smo pametni, a Albanci nas u ovoj emisiji, gledajte Cvetičaninu, nemojte bebaki da me zamerite, pošto moram da najavim sledeći prilog. Ova emisija nije, svi Srbi su pametni, a Albanci nisu. Ova emisija jeste, svi Srbi su pametni i svi Srbi su u opasnosti, a Albanci nas danas ne zanimaju ako nas ne diraju. Znači, njima se bavi ceo svet. Svi, otvorene su im vrata, otvorene su im granice, otvoreni su mene, upravo to. A mene boli 90 i nešto incidenata na račun Srba. Jovana, da se ljudi ne diraju, morate da imate sporazume. Znači, vi ako imate sporazum koji korista svima... Ako oni nemaju čoveka za pregovore o telekomunikacijama, ako oni nemaju da naprave delegaciju četvoročlanu za pregovore o telekomunikacijama, nemaju. Videlo se kada postoji dobra volja. Pametni da, sad ću biti ovako, hajte da budemo ovako malo uzdržan diplomatski. Mi moramo da budemo pametni. Da našom diplomatijom tako delujemo da Albance dovedemo za sto.
Znači, mi nismo sami ovo. Za koje isto? Ja sam moram da najavim prilog. Nemojte mi zameriti, prekinula sam i Anđelkovića da upoznamo sledeću porodicu. Ja se slažem da je teško izvesti. Ja se slažem da je teško izvesti. Oni će dođu za sto kad im neko naredi. Za koje isto i koje ljudi? Oni nemaju stolicu u Jedinjenim nacijama. Pričat ćemo samo da odgledamo prilog. We've got some fresh new young talent doing some things that I know you haven't heard before. One, two, three, listen. Evo smo danas ovde u selu Močare, Kosovska Kamenica, gde smo došli da ovoj sedmočlanoj porodici predamo ovu divnu i prelepu kuću, zahvaljujući donatorima organizaciji Srbe za Srbi i njihovim prijateljima koji su uložili veliki trud i napor da bi ova porodica mogla da dobije ovako lep stambeni prostor. Zahvaljujem se svim donatorima da su omogućili novi dom. Doing something you haven't heard before. Veliku zahvalnost dugujemo svim sponzorima i donatorima druge humanitarne večeri koja je održana u Beogradu i veliku zahvalnost dugujemo drugu godinu za redom našem sjajnom domaćinu i bivšem košarkašu Marku Kešelju. Teška vremena rađaju heroje, teška vremena rađaju velika dela. Mi smo uspjeli i u ovim izazovnim vremenima da organizujemo ovo drugo donatorsko veče po redu, da ono preraste u tradiciju, u veče koje će se tradicionalno organizovati, ja se nadam, jednom godišnje. Želim da se zahvalim ovom prilikom svim donatorima, ljudima dobre volje koji su nam pomogli da i ova naša druga akcija uspe, da porodica Tasić, ono što je najvažnije, dobije krov nad glavom, da dobije priliku da njihova deca odrastaju u humanim uslovima i da imaju priliku za bolju budućnost i srećnije detinjstvo. Pokrenuli smo akciju, postavili kamen temeljac i upravo ovo veče treba da bude jedan šlag na tortu i jedan, da kažem, cilj kako bismo uspeli da prikupimo neophodna sredstva. Do večeras, do ovog trenutka, prikupili smo negde blizu 25.000 evra od 30. Veliko hvala svim našim donatorima, priležnicima, posebno gospodinu Aleksandru iz Temišvara, koji je priložio gotovo polovinu neophodnog budžeta kako bi porodica Tasić dobila svoj novi dom. Sad pričamo, dakle, nevjerovatno, ali za svaki od ovih priloga Anđelković ili Igor, oni ljudi koji dole borave mnogo više nego mi, tačno znaju i gospodin Demo takođe, je li to ovaj, je li to onaj, dakle, ti ljudi se znaju u glavu. Jedno su stolovi Brisel delegacije, oni kadrovski ne mogu da ispune. Ko, sa kim da pregovorate? Dakle, sa Kurtijem, ne znam sa kim da pregovorate, jer istina je mnogo surova. Istina je da imamo pokrivanje za Kurtijevu ženu. Evo, ovo je primjer. Pa ajde da krenemo odavde. Nisam mislila da puštam u prvom delu emisije. Dakle, dok su ova trojica prebijena i time se približio broj incidenata na broj 90, u Beogradu promovisana knjiga Kurtijeve supruge. Dakle, evo vas ću, Baki, da pitam. Da li bi sad Kurtijeva supruga promoviše knjigu na sred Beograda bez problema? Tačka. Da li bi, neću reći žena našeg predsjednika, ali neko, da li bi Vanja Bulić mogao sada da ode na Kosovo i obiđe nekoliko mesta, slobodno sam čovjek sa knjigom ispod miške, kao što je ona došla, pa promoviše svoju knjigu? Pa mogao bi u Gračanici da promoviš svoju knjigu. Neračunujući u Gračanici. Pa da, mislim, nije to. Ali, bazite, Beograd je uvijek bio multietički grad i otvoren grad. Ma mi jesmo takav tip ljudi. Ja to pozdravljam. Ali recite mi da tu postoji neki minimalni reciprocitet. Odgovor mi je dala ona prva gospođa koja se javila. Ona mi je rekla,
da ništa dokumenta Srbije i to što ima, što bi rekli, sve papire iz Niša kod notara i tako dalje, ništa se u Prištini ne prizna. I to je stalno otežavanje života Srba na Kosovu. To je problem. Znači, ovo što je Demo govorio o administrativnom, pa to je administrativno. Kad ti meni stalno otežavaš život na prostoru na kome ja živim. Jer ja, naravno, da ne ispadne mi ovo što sad pričamo, pa polemišemo, da sam ja protiv dijaloga. Naravno sam za dijalog, ali čekajte, mi imamo dijalog, evo, od 2011. da ne kažemo od 2013. Od 2011. ajde da računamite tablice. 10 godina smo bili u nekom dijalogu. Ali šta se od toga sprovelo? Pazite, ja sam za dijalog, ja sam da razgovaram, ja sam vam pričao malo pre, pa ja sam razgovarao sa desetini, stotine stranaca. A šta ja pričam 98. kako se ubijaju tamo Srbi, kidnapuju i tako dalje, i naravno kažem da teroristička organizacija to radi, senator američka mi kaže, gospodine Đelković, ja se ne slažem s vama. To ne čine teroristi, to čine borci za slobodu, a moja zemlja ima simpatije za borce za slobodu, a oni mogu u funkciji borbe za slobodu i da ubijaju i da kidnapuju. Šta sad? I dalje to traje. Čekajte, znači taj nalog i ta percepcija i dalje staje. Zašto sam polemisao sa Demom oko tablice? Zašto se skidaju tablice gde piše Srbija iz Beograda? Zato što mi ne priznajemo Kosovo. Čekaj, Slovačka ne priznaje Kosovo. I Grčka. Da li to znači da od prekjuče se i sve tablice, svi građana koji dolaze sa teritorije Grčke, Slovačke, neću reći Kipra, Idon i Sostro, pa ne, Rumunije, će se skidati na administrativnoj liniji? U tome je reč o tablicama. Šta tablice? Mi smo tablice razgovarali 2011. i 2016. kako da dozvolimo KS tablice da mogu da dolaze, da bi omogućili njima slobodu kretanja. Da bi omogućili njima sa Kosova i Metohije da mogu da dođu da promovišu knjigu u Beogradu. Nije problem, a nije problem, država Srbija je međunarodno priznata zemlja. Šta mi sada radimo? Znači, koje su nama alternative? Opet se vraćam na ova dva rešenja. Ma ima alternativa. Znači, Srbija ima po vojnoj efektivi. Da izađemo kao deca ispred zgrade, da vidimo koje rače. Dozvolite mi samo da začnem. Srbija po vojnoj efektivi, to se zna, u regionu ima najjače oružane snage. Nije nezalazno se za to. Makar u odnosu na i takozvanu državu Kosovo, Crnu Goru, Bosnu, Makedoniju i tako dalje. Da li je alternativa da mi sad angažujemo neku efektivu? Znači, mi mora budemo svesni. Pod broj 1, sviđalo se to nama ili ne, da je na Kosovu NATO. Znači, da su tamo trupe, znači KFOR-a, najveće svetske alijance. To je pod broj 1. Pod broj 2, što se tiče odgovora na pitanje Kurtijeve supruge, se knjiga promoviše u Beogradu. Da, ona je došla, dakle, promoviše. Ja mislim da je nama argument što je Beograd multietnički grad, što tu čak može da dođe da promoviše knjigu supruga čoveka sa kojim smo mi ne u teškom sporu i da mi to možemo da iskoristimo. I da Kurti bude proglašen demokratom u Beogradu, mu se dodelja nagrada. Ne, ja to nisam rekao. Pa to se dešavalo. Ne, vi niste shvatili što sam ja rekao. Znači, ja želim da kažem da nama može da bude argument da mi nismo ljudožersko pleme koje će da pojede svakog Albanca ili Albanku koji dođe u Beograd, da čak usred teških sporova sa tom drugom stranom, kao što sad ima i ovaj incident i ova agresija koja je bila juče na troje, ponavljam, troje Srba, da usred toga mi jesmo civilizovano društvo koje može da ugosti svakoga bez obzira na naciju, veru, bilo kakvo opredeljenje. Ja mislim da je Srbija sa tim jača. Ne znam da li se tu razumemo i da li ova poruka došla gde treba da dođe. Znači, mi ćemo biti slabiji i manje ćemo imati argumenata za našu stvar, kako mi možemo da tražimo pravo za sebe ako ga ne damo bilo kome. Znači, stepen našeg nacionalnog interesa će biti stepen našeg držanja civilizacijskih vrednosti i mi, ako nekad nismo ostvarili naše nacionalne interese ili ako smo bili suviše naivni da se upecamo da idemo u neku osvetu, znači i osveta je krajnje prirodna ljudska reakcija, samo to vam u politici, u strateškim stvarima, u državnom interesu ništa ne donosi. Mi imamo primere, Marko Miljanov je, mislim ovo da kažem i završam, Marko Miljanov je opisao u čuvenim primjerima čojstva i junaštva, znači šta su ljudi različitih vjera u staroj Crnoj Gori, znači pravoslavni Crnogorci, Srbi i Albanci, njemu je majka inače bila Albanka, znači on je opisao šta su, znači mi na Balkanu još imamo nešto što se zove ta stara čast. Mi na njoj možemo da gradimo i zato mislim da treba da čuvamo ne samo sebe od drugih,
nego da treba da čuvamo i druge od sebe. I mislim, konkretno vaše pitanje, ne odobravam provokacije da neko provocira Srbe da dođe u nasred Knez Mihajlove, da razvije albansku zastavu i da viče Kosovo nije srce Srbije, Kosovo je nezavisno. Ali svaki civilizacijski događaj koji će nama omogućiti pred svim partnerima u međunarodnoj zajednici da kažemo mi nismo ljudoždersko pleme, kakvi su hteli da nas prikažu ponekada. Znači, sve to koristi i smatram da je Beograd, pa Beograd je, budimo realni, New York Balkana. Mi na Balkanu nemamo grad koji ima ovoliko kapacitet. To je sve nesporivo, ali gledajte šta je nas... To nama koristi u državnom interesu. To nama koristi, nego ne koristi Srbima na Kosovu. Da. Eto, upravo to. Dakle, koristi rekao, Srbima na Kosovu, ja ako se vi... Da pojasnim šta sam rekao. Rekao sam mogu ja da kažem na šta sam mislila, pa da onda pojasnim. Kada ste pa niste, rekli da ste... prekinuli ste me, pa nisam završio ajde, rečenicu, izvolite. Onda, ajde, onda je došlo do toga nekog nesporazuma. Znači, dvostruki aršin, ja kažem, nemoguće da na Kosovu, a ja znam ljude koji su... Znači, ne možemo govoriti o svim Albancima sa Kosova da su neprijatelji, da su protiv Republike Srbije, protiv države Srbije. Tako da, Kancelarija za Kosovo i Metohiju mora da nađe načina da uspostavi saradnju i sa tim ljudima. Administrativne probleme koje ima gospođa koja živi u Gračanici, koliko sam razumeo, Prištini. I Prištini, da ne može da reši pitanje dokumenata, je isto paralelno preslikan na centralnu Srbiju. Albanac sa Kosova koji živi u ovom trenutku u Prištini ne može da dobije nijedan dokument da dođe da boravi ili radi u Beogradu. Imam porodice u Novom Sadu gde muž ima dokument, radi, ima svoj biznis, ima petoro dece, svi petorima, supruga koja je rođena i koja je došla pre 7 godina, ne može da reši vi pitanje. Vi shvatate, evo sad vi, da vas pitam. Dozvolite, da samo da završim. Znači, pitanje administrativno, ja je posmatram u tom delu, jer ljudi ne mogu slobodno... Vi shvatate koliko je to mikro deo u odnosu na to, pre svega koliko je Srba ostalo na Kosovu u odnosu na Albance. Dakle, imate... Ne možemo govoriti, ste... Kosovo ima 10 srpskih opština, to nije mali broj. Beriša, ti pričaš o državljanstvu, da ono da. Što si rekao, ne može niko nije da radi. Nije državljan, nego ne. I govorimo o dokumentaciji. Da bi izvadio baki dokument. Ali, da imamo mnogo ali ti si rekao problem. Rečenicu da nijedan Albanac ne može da radi ovde. To nije tačno. Ne može. Eno u Borovarinu ih ima 200, rade na autoputu. Albanci, kada govorimo, moramo biti precizni. Albanac, jer gospodin Cvetićanin je govorio o albanskoj zastavi. Mi sa Albanijom imamo odliče. Ne postoji problem između Srbije i Albanije. Postoji problem između Albanaca sa Kosova i centralne Srbije. Znači, da budemo precizni. Kako bi vratili ovu emisiju na taj put da su u pitanju ljudi i da treba da ih upoznamo imenom i prezimenom i to ne kada ih, tek onda kada ih prebiju, pogledat ćemo još jedan prilog kako funkcioniše Srbi za Srbe. Evo nas na useljenju u novu porodičnu kuću kod porodice Savić u selu Koretište na Kosovu i Metohiji. Zahvaljujući velikoj humanitarnoj večeri koju smo realizovali uz pomoć našeg proslavnog košarkaša Marka Kešelja i brojnih donatora koji su se pridružili na toj večeri, uspeli smo da prikupimo sredstva i evo 3,5 meseca nakon te večere uspeli da kuću izgradimo, opremimo i evo na današnji dan porodicu uselimo. Mi smo porodice Savić, ovo je naša kuća. Čija je ovo soba, deco? Ovo je na muškarci. Ovo je soba za dečake. Ovo je soba za dečake. Zahvalni smo dobrotvorima, organizacije Srbi za Srbe, svim sportistima, košarkašima i ljudima koji su učestvovali u ovoj plemenitoj akciji. Jer Gospod je rekao, kad jednom od ovih malih učiniste, meni učiniste, da se radujemo, uspehu da se radujemo, kada naš bližnji je srećan i kada on nešto ima i kada dobije. Porodica Savić ima 8 dece i ona je primer svima da je bogatstvo u deci i ta deca treba da nas naslede na ovim svetim prostorima. Onaj ko bude napunio zemlju decom, on će vladati tom zemljom. Iskoristio bih ponovo priliku da se zahvalim svima koji su učestvovali, koji su donirali, koji su pomogli. Osjećaj je stvarno fenomenalan, fantastičan i nadam se da će ovo biti prva u nizu akcija koje su pred nama.
Nadamo se da ćemo i naredne godine organizovati sličan događaj u nadi da možda izgradimo 3, 4 ili više kuće. Hvala svima još jednom. I sada bih voljela da imam taj snimak od pre neki dan kada, kada Divac u autobusu i supruga Novaka Đokovića pevaju "Ko da mi otme iz moje duše Kosovo" i to su te emocije. Sad kad uzmem u obzir te emocije i ovo što rade ovi ljudi, vi upoznajete svu tu decu, provodite tamo vreme, znam da ste volonteri koji rade, znači nije to prikupljanje i podela pomoći. Vi vučete kravu, popravljate krov, zidate štalu, pravite kokošinjac i tako dalje. Kakve su ta deca? Šta njih raduje? Su srećni? Ta deca su u suštini ista kao deca i u centralnoj Srbiji, i u Republici Srpskoj, i u Crnoj Gori. Bilo nisu svesni da su u problemu? Pa, apsolutno ne. Vi, dete koje živi u nekom izolovanom selu, prosto najveća radost je možda neka čokoladna bananica ili neki slatkiš ili neka lopta, kao što ste videli na videu. Mi smo, na primjer, u ovoj porodici zgradili kuću. To nije čak ni porodica s 8 dece. To su 3 porodice zajedno. To je jedno veliko porodično domaćinstvo. Jedna ima 8, druga 5 i treća 4 dece. I svi su živjeli u jednoj kući. Znači, to nismo... Dakle, nismo lepo ni prikazali u video. I u dvorištu smo napravili kuću za jednu od tih 3. Pa smo ih iselili, malo rasteretili. Ali šta hoću da kažem? Najviše su se obradovali slatkišima, loptama, doneli smo ikonu iz manastira Hilandara kao poklon, troručicu i tako dalje. Znači, deca su se obradovala sitnim stvarima, što hoću da vam odgovorim na pitanje da apsolutno nisu svesni gde žive, u kakvoj situaciji, šta ih okružuje, sve dok, da kažem, malo ne porastu, ne dođu neke možda srednjoškolske godine. Kada je stigla ona vest da je mali Nikola prebijen i da su mu pokidali lančić, skakali po krstiću i tako dalje, sve nas je uznemirilo. Ti poznaješ tu decu. Je se priča to među njima? Stigne do njih pa i oni navuku neki strah? Pa, apsolutno se priča, ali nemam osjećaj da navuku strah. Mislim da navuku osjećaj jedne kontra osjećanja, tako da i to dete baš u bolnici je reklo, kaže, e sad ja neću namerno da odem nigde. Razumete? I sad i ta druga deca, e sad ja baš neću iz nekog inata, a hvala Bogu u srpskom narodu inat je ono što je najveća pokretačka snaga, što je možda i loše, ali to je jedna činjenica, tako da taj inat koji se stvara u toj deci, našoj deci koja žive dole, apsolutno neće dovesti ni do čega, nečega racionalnog o čemu sad vi pričate u emisiji. A to osjećanje koje su oni stvorili u sebi, nisu ga stvorili iz čista mira. Znači, nešto se desilo. A sad, ako uzmemo rekapitulaciju zadnjih 200 godina ili 300 godina, možda ćemo i doći do nekog uzroka, a možda i nećemo. A što ću da kažem, to su sve povezane stvari. Ali u suštini, deca kao deca, barem ove porodice koje mi obilazimo, a to su uglavnom porodice koje, da kažem, žive u teškim socijalno-ekonomskim uslovima, se najviše obraduju nekim malim, sitnim stvarima koje im donesemo, a na primjer kad im izgradimo kuću, ne vide to kao neko, ipak se na primjer tu roditelji najviše obradili, starija deca kad dobiju svoju sobu, svoj jedan prostor za učenje, kompjuter, plakar, znači da mogu lepo da slože svoje stvari, da dobiju kupatilo. Mnoge porodice, kako na Kosovu i Metohiji, tako i širom Srbije i Srpske Republike i Crne Gore, nemaju u kućama kupatilo, nemaju vodu, ne mogu da operu ruke, ne mogu da imaju jednu ličnu higijenu. Pa i mnoge kuće Albanaca na Kosovu i Metohiji također. A gde vi živite kada odete tamo? I šta hoću da kažem? Mi inače nismo rešili neke osnovne elementarne uslove koje bi trebalo da se podrazumevaju u 21. veku.
A kamo li sad da rešavamo neke ozbiljnije stvari, razumiješ? Gde vi budete kada zidate tu kuću, kada radite? Što se tiče gradnje, ne radimo mi, da kažem, iz Beograda ili ostatka Srbije i sveta, već ipak rade majstori. Ali ste u početku i vodili kravu i tražili po selu i tražili porodicu. Je li ima neki hotel, motel, gde ste vi smešteni? Pa ima sad kako, gde, kako, kada. Jeste nekada udomljeni u tim kućama? Apsolutno, pa uglavnom po kućama. Pa to vas pita. Uglavnom smo po kućama ljudi i tada se možda i naprave ti neki prisni odnosi. I tada osetite njihov život? Pa apsolutno, pa ne samo njihov život. Vi čujete iz prve ruke od tih ljudi, od te dece, kako je kad ideš u školu, kako je kad odeš do neke prodavnice, kako je kad odeš do drugog sela, kako je kad ti dete dođe uveče, kaže, jurili ga kolima, vadili pištolje i tako dalje, i tako dalje. Tako da, svakojake priče se vi naslušate za to jedno večer, za taj jedan dan, za tih dva, tri dana. Čekajte, to što ste mi sad rekli, Igore, jurili ga kolima, vadili pištolje, to nema u novinama. To ste vi... Nema, apsolutno nema, niti će biti. Treba ima. Ne znam ja, mislim da treba. Mislim da treba, jer su to stvari koje faktički urušavaju svačije živote. Kriminal je vrlo, vrlo prisutan na Kosovu i Metohiji i on je vidljiv golim okom za nas koji ne živimo tamo. A kamo li za ljude koji žive tamo? Ali gledajte, Igore, jedno je... Nevezano da li su Srbi ili Albanci. Ali gledajte, jedno je kriminal, drugo je... Zašto bi neko jurio kolima dete i vadio pištolj koji se vraća iz škole? To nije kriminal. To nije kriminal, to su neke stvari koje se, nažalost, dešavaju gotovo neprestano poslednjih 200 godina. Zašto se dešavaju, to je sad jedna druga tema. Mislite da to nema veze s kriminalom, izvinite da ja vas pitam. Da bi normalan čovek, da bi bilo koji normalan čovek, ja sam htjela da kažem... Jurio dete pištolje. Gledajte, ja sam htjela da kažem da to nije kriminal u kontekstu da je neko htio to dete da opljačka, da mu nešto uzme. To nije kriminal na tom nivou. Ali ne mislite da je to možda preneseno da neko želi da zaplaši Srbe da bi imao poslove za svoje kriminalne... Prostor za svoje kriminalne poslove. Evo, prvo mi je palo na pamet da želi da uplaši to dete da bi ta porodica otišla. Dakle, jer on za svoje kriminalne radnje nema ništa s tom porodicom koja ima osmoro male dece i ne ide dalje od svog dvorišta. Vi ako oterate vaše komšiju da bi mu uzeli kuću, to je kriminal. Jer vi tu kuću niste zaradili, niste podigli. Ta kuća će da ostane prazna, nema više ni Albanac sve naselja. Ono što ja vama želim da kažem i što ponavljam uporno od početka emisije jeste da bespravno stanje koristi samo kriminalcima. Bez obzira da li je to kriminalac koji će da uzme kuću svom komšiji ili kriminalac koji se bavi ne znam čime. Normalan čovek ne bi jurio dete pištoljem. On neće da mu uzme kuću. Kuće su prazne. I Albanci odlaze. On nema koga da useli u tu kuću. Dakle, on njega nije ga jurio pištoljem da bi mu uzeo kuću. Draga Jovana, vi znate šta je definicija kriminala? Definicija kriminala, sad kad bi neko došao, kad bi ja vama došao, rekao skinite te vaše cipele, ja vam uzmem cipele. To su vaše cipele, nisu moje. Ono što se stalno dešava na Balkanu, bez obzira da li neko nekoga tera sa zemlje iz ove ili one države, jeste da je to jedna vrsta kriminala. Kada prestaje kriminal? Kad imate određene sporazume. Šta je sporazum? Cipela je tvoja ili ovo je međa, do međe je moje, od međe je tvoje. Dakle, nama svima tu treba na Balkanu. Ste vi videli neki, samo mi recite, da li ste videli, pošto sam se ja tih sporazuma kroz informativnu redakciju naslušala i nagledala od redakcije do redakcije, da li ste videli tri sporazuma koja su obostrano primenjena? Tri. Evo, ja ću vam navesti, ajte da kažem, samo jedan sporazum koji je doneo... Dajte mi tri, samo da su primenjeli jedni i drugi. Biće vam dovoljno. Mislim da ćete shvatiti iz ovog jednog i to je ključni sporazum koji trenutno drži Balkan u miru. Bez tog sporazuma ovaj region se surovao ponovo u rat, to je Dejtonski sporazum. Dakle, tim sporazumom je stao rat, definisano je šta je čije, definisane su prava, kasnije ovo je izdefinisano, promjesano. I ko je to sproveo? Evo recite mi, ko je sproveo Dejtonski sporazum? Draga Jovana, Dejtonski sporazum je sproveden zato što postoje... Šta je garantovano Dejtonom, a da trenutno živi i da drži, da se tiče tog deteta koga je neko jurio pištoljem ili da se tiče ove porodice koja je dobila kuću? Šta je garantovano Dejtonom?
Dejtonom je garantovano da prestane rat, da niko sada ne može Srbin, Musliman ili Hrvat da upali neku mehanizaciju, da upadne neku u Banja Luku ili ne znam, mi da upadnemo, ili vi shvatate što je regulisano? Ja pokušavam da vam kažem šta je za tu decu da je ako imate kontinuitet od 90 napada samo u ovoj godini, šta se... 94 napada, hoćete vi da odete u 94 kuće, pa zato vam i kažem nije sproveden. Zato vam kažem i taj Dejton nije sproveden. Dakle, to je kriminal. Ali gledajte, hoćete mi reći, evo recite mi, vama je alternativa da zaustavite kriminal. Dobro, a sad mi recite za taj isti Dejton. Recimo, ovo što se dešava sada sa tablicama, drže ljudi, da li je to garantovano Dejtonom? To što albanska vojska može... Ne, Dejton se odnosi na Bosnu, a ne na Kosovo i Metohiju. Ja vam govorim u prenesenom. Kako mislite, Dejton da reguliše tablice na Kosovo? Ali govorim u prenesenom značenju. Da li je moguće to da ulaze komotno Albanci na Kosovo, a Srbi ne? Razumete? Evo stavite, prenesite Dejton na Kosovo. Ne, vi ne razumete što sam htio kažem. Ja vam želim da kažem da treba da imamo, ako ćete eksplicitno, vidim da niste shvatili metaforu, treba da imamo Dejton za Kosovo. Razumela sam. Znači, treba da imamo sporazum koji će da odredi... Šta je međa, šta je čije, koje su pravna pravila ponašanja. I onda niko neće pištoljem da juri decu. Da, ali ja sam vama na to pokušala da objasnim. Navedite mi tri sporazuma koje smo postigli Beograd i Priština, koje su postigli da su obostrano primenjeni. Tri sporazuma. Evo jedan koji je od početka ovoga napravljen i potpisan, a da je obostrano sproveden. Ja ne znam ni jedan, možda je do mog neznanja. Ali evo pokušavam da pratim od otvaranja poglavlja, ti koji su uslovljeni zbog otvaranja poglavlja, ni jedan ne vidim da je obostrano priveden. Evo, ovaj sporazum koji je upravo istekao, pre par dana pa je nastala ova situacija, su napravili Srbi i Albanci i nije bilo problema. Moje pitanje je sledeće. Da li smo mi mogli... Pa ne razumem. Pa nemojte, profesore, to kakav je to sporazum. To nije nikakav sporazum. To je bilo naša želja i naše prihvatanje. Naše prihvatanje da dozvolimo da sa tablicama sa Kosova i Metohije, sa KS mogu da ulaze na teritoriju Srbije. Kad su oni uveli RKS, da može da se ili probna tablica ili stiker. Ali Srbija je međunarodno priznata zemlja. Dobro, ne može se, bio nego za to ne postoji sporazum. Kakav sporazum Beograda? Kakav sporazum da potpiše? Pa nisu pravili problem. A sad su rešili da ga naprave i ne zbog sabica. Ova vlada, da li smo mi mogli s nekim drugim Albancima pretanjem što se kaže da se to vidi da se produži? Ne može da se... Pa nisu oni hteli da produže, to je jedno. A ne možemo mi da prihvatimo tablicu RKS na teritoriji Srbije. A dobro, to je jasno. Nego ja želim reći da... A oni kažu mi, a Kurti kaže, ma isto je, a oni kažu, a mi ćemo sad reciprocitet, sad vi ne možete. Čekaj, mi smo država. Ja sam samo htio da kažem, ništa ni više ni manje. Prethodno vreme je važio neki sporazum, nije bilo problema. Sad je to isteklo, Kurti je htio da napravi problem iz svojih političkih razloga, ja bih rekao, veoma uski. Ja sam duboko ubeđen da Kurti, ja mislim da Kurti u ome greši. Nije uskih. Sad ću da vam objasnim zašto nije uskih. Šta je ideja, kad ja nisam htio da ulazim, mislio sam da ovo nije emisija da se bavimo političkim pitanjima, ali kad već insistirate na tome. Pazite, mi imamo briselski sporazum o policiji i o tome da srpski policajci sa severa Kosova uđu u kosovsku policiju. I 700 srpskih policajaca je ušlo u kosovsku policiju sa direktorom policije, doduše VD, zato što nema zajednice srpskih opština koje formalno treba predložiti direktora na severu, ušli su u tu policiju i primaju platu, kod nas imaju penziju, kod njih imaju platu da budu na severu Kosova. I oni su zaduženi za bezbednost i za saobraćaj, je li tako? I šta je onda sad iskorišćeno? Zašto su oni uveli tablice? Da bi poslali specijalne jedinice, uslovno rečeno žandarmeriju, da tako prevedem da naš narod razume, ROSU su poslali da okupiraju sever Kosova, da psihološki utiču na Srbe, da ih isteraju. Prema tome, imamo sporazum, ovo sad što smo pričali, imamo sporazum, a oni smisle kako da taj sporazum zaobiđu, da zastraše Srbe. Pa vi znate da je po briselskom sporazumu ne smeju kosovske specijalne jedinice bez saglasnosti srpske zajednice
granice da dođu na sebe. Ali sad shvatate šta će nama još sporazum? A ja vam to kažem. Vi shvatate kako... Ja sam za sporazum. Ali vi shvatate da ja vama kažem šta je alternativa. Mi možemo sad da kažemo, nećemo više nijedan sporazum. Ne, nema alternative sa sporazumom. Naoružamo se i idemo mi da delimo pravdu. Ajmo da čujemo predsednika, ajmo da čujemo šta kaže i kako se osjeća, pošto i ovde je napeto, nije trebalo bar danas da bude, nema veze, očigledno je neminovno. Ovo je diskusija normalna, demokratska, Jovana, pa... Ali govorimo da ne može, čak i kad govorimo iz ugla građana, ne možemo svi da mislimo isto. I ne treba da mislimo isto, ali postoji jedan osjećaj, Igor će to možda najbolje da posvedoči, koji objedinjava veći deo. Ajde da vidimo kako se predsednik osjeća i šta on kaže. Mislim da dinamika i retorika nisu bitne drugačije od ovoga. Ne dam pristanak na bezobrazluk, ne dam pristanak na kriminal i ne dam pristanak na ponižavanje Srbije. I veliki pozdrav srpskim junacima koji su cijelu noć i ceo dan izdržavali teror albanskih specijalaca. Ti ljudi su ponos Srbije, ti ljudi su ponos našeg naroda i veliko im hvala što čuvaju svoje ognjišta. Mi ćemo uvek biti uz njih. E, a sada pogledajmo još jednu porodicu, da se vratimo. Ovo je bio govor u studiju, pa govor predsednika i sada još jedna od tih porodica koje je predsednik nazvao srpskim herojima i zahvalio im se što, mislim, čuvajući svoje ognjište, čuvaju primenu Ustava za koje vi kažete, Demo, da je važeći na Kosovu, a prvi Ustav i teritorijalni integritet ili granica, ali tim Ustavom je garantovana i određena granica i teritorijalni integritet i suverenitet te teritorije, pa ćorak u tom delu. Ajde da čujemo, da vidimo još jednu akciju Srba, da vidimo to iz tog drugog ugla, pa da vidimo onda da jesmo. Porodica Milica, Kosovo i Metohije, selo Sušiće, opština Štrpce. Živimo 6 km od opštine Štrpce. Hvala organizacije Srbi za Srbi što su došli da nas podsete i da vide gde mi živimo. Porodica koja živi, 10-člana porodica od poljoprivrede i stočarstva. I dečijeg dodatka. Potrebna nam je nova kuća zato što nemamo dovoljno prostora, jedna soba, tako da delimo sa brata i snajku, i bratanca, i bratanicu. Sam Jelena Milić, imam dvoje dece i još dvoje očekujem. Potrebna nam je kuća da bi deca imali svoje sobe. I volim svoju kuću da imam svoje sobe i da delim s brata. Thank you.
ovo je snimak Srba za Srbe, ali ja mislim da je predsjednik je bio ljut. I kada je to rekao, rekao je vjerojatno to što se misli svaka srpska glava koja sad živi na Kosovu. Sigurna sam. Ali ti heroji, kada je izgovorio, ciljeno možemo da povežemo sa ovom trudnicom koja čeka blizanca. Ciljeno. Heroj je ona. Vi ste u jednoj pauzi rekli za jednu od ljudi kojima su pomogli Srbi za Srbi, Igor, kada je rekla imam osmore dece, vi ste rekli nacionalna penzija. Pa da, pa jeste, to je suština. Vidio sam sad, je bio taj neki skup u Budimpešti oko demografije. Ne znam šta, pošto je predsjednik najavio još neke mere. Ali vidite, pa i sada, ovde kod nas i u centralnoj Srbiji, a to znači i Srbe u Južnoj Srpskoj pokrajini, treće dete ima ono od 18 godina neki dodatak, a četvrto, peto, šesto, sedmo, nema ništa. Pazite, sve... Četvrto ima, posle četvrtog ne. Posle četvrtog. Slušajte, znam, zavisi da su blizanci i tako dalje, ja imam dovoljno unučića, čekam osmo. Znači, tako da... Svaka čast. Znam, što bi rekli, sve o tome. Peto od sina ili od snajke, da budem precizniji od snaja, a treće sam dobio od čerke. Pa stvarno ima čovjek da vam čestite. Tako da razumem to. Pa ja sam živeo, ne, ja sam živeo dugo na Kosovu, tako da ja znam, nije to inat, to je odlučnost. To, malo pre što ste vi govorili, nisam hteo da vam upadnem u reč, jer ste sjajno govorili, to je odlučnost da ostanem tu i da ostavim traga tako što imam osmoro. A država treba da pokaže da tih osmoro, nijedno od tih osmoro do 18. godine ne sme da brine za svoju egzistenciju. Nijedno od tih osmoro ne sme da brine za svoju egzistenciju. Ne samo za kuću, nego za egzistenciju. Prema tome, to znači i knjiga, i laptop, i škola, i odlazak do škole kolima. Pa i neki ručak. I ručak, pa kad kažem da ne brine za egzistenciju, onda sve to podrazumeva. Zato sam ono malo pre, kad sam govorio o tome da mi mora da imamo socijalnu kartu i da svaku porodicu znamo. Znate, u tom Štrpcu živi skoro 12.000 Srba, 11.500. Ljudi to ne shvate, to je potpuna enklava, ako mogu tako da kažem. Ali predivno mesto, ne zato što je na vrhu Brezovice, nego zato što s jedne strane se spustite u Prizrenu, s druge strane ste u Roševcu, ali ova deca ne idu ni tamo ni tamo, ali tako? Mi mora da im omogućimo barem ekonomsku egzistenciju, da on nema potrebe da razmišlja da kad sedne u kola, ako ne sme da ide u Roševcu, da on može sedne u kola i da dođe u Niš. Da završi sve što mu treba. I da živi tamo ovako dostojanstveno i na pravi način. To su ljudi koji su, nisu oni ostali tamo zato što su bili manje bezbedni nego što je bio ovaj u Đurakovcu, nego zato što su odlučni, zato što su goroštaci, zato što su živeli, što bi rekao naš narod, pored, da ne kažem medveda, da me neko pogrešno razume, zato što su živeli na toj planini i pre toga. Pre tome, mi to moramo da cenimo. Pazite, u Štrpcu ima i Albanaca u opštini Štrpce. I oni su tamo... 8.000. Pa da, kažem, i oni su tamo deo te opštine Štrpce. Ali većina je Srba. Pa se žale ti Albanci tamo na svoj položaj? Pa ne žale se. Zato sam pomenuo da ima tamo Albanaca, ne da bi u negativnom smislu rekao. I oni žive normalno tamo sa njima. Funkcionišu, razvija se ta opština. Da je sreća... Da je sreća... Niko ne juri decu kolima i preti pištoljima. Pazite, nemoj da mi mislimo da se ovo jurinje pištoljima i izbacivanje iz autobusa dešava danas. Mi smo to imali 80. godina u Prekalu, ako se sećate, ona žena sa puškom. Zašto je ona žena držala sa onu pušku? Ako se sećate, one slike... Možemo da vidimo danas, jel? Onu sliku one žene sa puškom. To je žena iz Prekala. Jer su njenu decu izbacivali iz autobusa kad se vraća iz istoka prema Đurakovcu, izbacivali su iz autobusa. Prema tome, to jeste jedno... Spomenice i nacionalna penzija. Tačno, spomenice i nacionalna penzija. Vidio sam pre neki dan da ne bude samo imamo mi na Kosovu 7-8, ima jedna iz Užice koja je žena ekonomski situirana, bogat joj muž i tako dalje, ali nezavisno od toga. Mene ne interese što je ona situirana. Mene ne interese što njen muž ima da izdržava to decu. Država i obaveza države je da pokaže odnos prema toj osmori ili toj sedmoro ili toj petoroj deci da ona ne razmišlja o tome kako će na koji način da završe školu. Prema tome, te sitnice koje ispada da su sitnice, a ljudi ne vole da nije ovakvih nevladinih organizacija, funkcioneri ne vole se baviti tim sitnicom. A te sitnice u stvari čine život. A do sporazuma ćemo doći kada ima dobre volje i kad te sitnice prevladaju.
Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Moje poštovanje. Izvolite u program. A, iz Kosovske Mitrovice, poštovanje, dobar dan. Da, to bi samo dajte, nisam da su jednu priču, malo si kasnije duši uključio. Rekli ste, ona spominu i ste heroji, zaista mogu bez malo pretrivanja, kaže za vas da ste heroji, barem zna sa Kosovim i to, jer potežete zaista one teme koji svi beže, niko nešto da ih spomene. Na kratko gledu rečenicu, da se obratim, ne znam, čujete dobro, jel? Čujem vas malo slabije, ali mislim da vas razumem. Izrecite, izvolite. Htio bih samo jednu rečenicu da se obratim, mislim da ne služi neku posebnu pažnju gospodinu u plavom odelu. Sad, koji priča malo pre o relativizaciji zločina, da nije to kriminal, da kad rekao ste video Albanac cvito pištoljem juri srpsko dete, onda on kaže da je to neki kriminal, da to nije ovaj pricep na Srbe. To je neka relativizacija svih zločina koji se obavljaju na Srbiji. To je jako opasno. Iz mog nekog ugla, to možda ima elemente krivičnog dela, vi postičete upravo ono što se dešava na Srbima. Kada Srbin napravi neki eksces, ne li Bože ubijstvo, bilo recimo da li to Hrvat, da li Albanac, da li bilo ko, a onda mi moramo da suočimo se svojim prošlošću i našom odgovornošću. Kada se takav isti zločin desi nama, e onda to je samo jedan običan kriminal, to je ta banalizacija koja nije slučajna i malo koja je jako opasna. Ali pekara je samo jedna tema. Ono što bi to da vas pitam, priča je inklama, ne znam zašto odvaju sever i jug, vjerojatno mi na severu imamo godinu poziciju narodu, želim da kažem da se ja divim Srbima južno od Ibra koji su neki način možda i hrabri od nas na severu. Ali ono što je opasno, pokušava sada sever da se napravi jugom neki način. Znači, mi smo konkretno ovo sa što se dešava. Ja bih to samo jedna stvar da ću ja povijem na svoju javnost i recimo prvi kovako da se uključimo ne dužimo. To je ponobično Severo Kosovo, dugo su pričali oni koji bez nemi Severo Kosovo. Da bi to opet neko relativizovali i pričali neke stvari koji su takvi na terenu. Nama je samo nelogično svi novim pregovorima i to čudi me da političari, javnost, ustavni sud, da neko ne postavlja pitanje, a kakav je taj, pričam da konkretno u bliskom sporazumu. Svi mi znamo, možemo sada neko verbalno akrobatsko, mi izbjegamo tu istinu, ali bliski sporazum je duboko suprotstavljen i Ustavu Srbije i srpskim interesima. Ja mislim da primjena Ustava Srbije je možda na nekom papiru, pošto smo čuli danas, gospodin Beriša je rekao da je srpski Ustav tamo važeći, ja primjenu zaista ne vidim, a recite mi vi, evo, prvo mi recite gde vi radite u Mitrovicu? Ja radim u Mitrovicu u sudničnom centru, ovdje sam od početka, inače sam predsjednik Srpskog nacionalnog veća, dugo bio za Kosovsku Mitrovicu, bio sam jedna od one ekipe momaka koji je bila na mostu koji su povolali grad. Znači, politički su bio aktivan do gašćan 2013. godine kada su gašene srpske opštine. A sad mi recite, mi imamo sad tu neka pokrivanja, pustit ćemo i te snimke kada se pojavio taj bilbord dobrodošli u zajednicu srpskih opština. U jednom momentu je to od kosovskih političara protumačeno kao provokacija. Dakle, ja sam htio, evo vas da pitam, da li su Srbi uopšte skloni tome? Sad ste rekli malo, za one koji nisu čuli, da je tako nešto uradio, to jurenje pištoljem dece, da je to uradio Srbin, ništa od njega ne bi ostalo, ali kad uradi Albanac, ništa mu se ne desi. I to je prosto praksa tamo. A sad mi recite, su Srbi skloni pored svega toga tim provokacija tipa postave billboard sa onim na šta imaju prava? Reći mi jednu drugu stvar koja će možda se kositi nekim stavovima. Govorim sad iznosimo u liči stava. Sigurno sam da je to stav velike veličine Srba na severu Kosova, ogromne veličine broja Srba na severu Kosova. Ako možete samo malo sporije da pričate, zaista je malo lošija veza, pa vas malo slabije razumemo. Dobro, možda ovako je malo sporiće glasi da pričate, malo bolje čuje. Hvala. Znači, reći vam samo za taj billboard. I lično iz mog ugla, sigurno sam da moje mišljenje deli ogromna većina Srba, barem na severu Kosova. Za mene je provokativan taj plakat koji poziva, koji glasi kao dobrodošli u zajednicu srpskih opština. Je, zajednica srpskih, mi je ne želimo. Ja govorim ime srpske Mitrovice, u ime je srpsku severu Kosova i sigurno celo Kosova i Metohije. Nama, Srbima na severu Kosova, ne treba nikva zajednica srpskih opština. Mi želimo da ostanemo deo države Srbije. To nam omogućava Ustav Srbije, to nam omogućava Rezolucija 1244. Ja zaista ne želim da pričam o nekom Ustavu Kosova, bliskom sporazumu i kad tražimo mi moramo poštovati njihove institucije. Takozvano nezavisno Kosovo nije članica Ujedinjenih nacija, nije moja obaveza da ja poštujem te odluke ili zakon njihove Kosova. Oni su članice OEBS-a. Ako to nekada postanu, onda reći o moje negiranje može biti da li sad krivično delo, prekršaj nalazi sad u nekim pravnim aspektima. Ali nezavisno Kosovo ne postoji. To što je naša javnost, naša država priznam, to je druga stvar. I zato kažem, nemojte da nam podmećete kukavičje jaje. Ovo je jako loše. Ja sam 11. dana sad 2013. godine u ime Srpskog nacionalnog veća, organizacije, sve patriotske organizacije ispred vlade Srbije. I tada smo rekli,
srpski narod sa Kosovom i Metohije poručuje, ne želimo ni jednu albansku instituciju. Jer znate kako ljudi padaju, lepo je čuti, milozvučno. Eto, zajednica srpskih opština. Ja često onda kažem, vi ne možete nazvati zajednica ruskih opština, zajednica svepravoslavnih opština, zajednica kosmičkih opština. To je albanska institucija. I meni deluje malo da kažem politički, više nego mazohistički, da ne kažem perverzno mazohistički. Da mi vodimo neki dijalog u tom bliskom sporazumu i sve vreme pregovora sami kažemo, Albanci su tražili 21 zahtjev, izdali 21 zahtjev. I mi su sve ispunili. A oni nama nisu jedan. Čak što bi zaraz nije sramota što ste poučili oni s tog razgovora. Ja sam pokušala to da kažem, čemu služe sporazumi ako ih jedna strana u kontinuitetu godinama, decenijama ispunjava, a druga ne. Samo još da vas pitan kakva je atmosfera posle ovih događaja od juče. Od juče? Koji? Da, u Srbiji, pa vidite o tome se radi. Dakle, na Kosovu je potpuno normalno da su još trojica prebijeni, međutim, srpski mediji to selektivno prate, pa je prebijanje trojice Srba juče bilo glavna vest u svim medijima, kao da se to nije desilo i prekjuče i nakjuče, i to se tretira kao 94. incident u ovoj godini, a ja sam sigurna da je to 594. a 94. koji prate mediji. Tako da ste mi ovim pitanjem i odgovorili. Sve mi je jasno. Ne, samo se to još jednu stvar, ako mogu, znači, zaista apelujem, samo da se prestane sa tim podmetnim, jer ja se plašim, znači li se ja plašim, da će biti, recimo, ovaj problem nastao zbog srpskih tablica, se ne varam, oduzimlja srpskih tablica. I onda je Rosu upala na sever Kosova. I da se desi kojim slučajem da sada oni kao donesu odluku da se vrati u Rosu sa severa Kosova, više niko ne priča o srpskim tablicama. Mi imamo takvu situaciju, ne znam zašto naš javnost čuti, mi imamo istu situaciju kako sećate sa vojskom Kosova. Znači, formiranje vojske Kosova nije ni po ustavu Srbije, ni po rezoluciji 1244, niti po ustavu te takozvane države Kosova, nepostojeće. I onda kad se to forsira, onda je naša Srbija reagovala jedan dan, drugi dan, peti dan, mi imamo hitne sastanke, pazite, hitan sastanak, koji se zakazuje za 24 sata. A tražimo hitno izjašnjavanje Evropske unije za mjesec dana, to nije hitno, to je malo neko bi ruganje u lice narodu. Znači, mi samo želimo da se poštuje država Srbije u pregovorima, da mi ne gubimo, samo da završimo ovo malo, mislim da sam prekinuli malo čas u toj regionalnoj rečenici, jako je bitno. Znači, mi ulazimo u pregovore i da Albanci traže 21 zahtjev. I od tih 21 zahtjeva nijedan nije ispunjen. A koliko zahtjeva ima srpska strana? Samo jedan. I koja? Stvaranje još jedne albanske institucije koja dodatno treba da ojača nezavisno Kosovo. To je strašno, neću upotrebiti neki teži termin. Znači, zato ne bih htio drugo, zašto ne pričamo šta je sa vojskom Kosova? Ako sada imamo već situaciju da prekidamo pregovore, nećemo pregovore, da spomenemo sebi bliski sporazum, ajde vidimo, ako ta vojska Kosova nije po bliskom sporazumu, ajme nju da bacimo u priču. Ajme da bacimo u priču, zašto vi kažete da ima toliko incidenta 94, bit će ih od 904. Ljudi koji žive na Kosovo i Metohiji, mislim gospodin Đerković da je sa prostora Kosovo i Metohiji, on to dobro zna. Znači, Albanac, vašu dobru volju, mi sada vređam ceo narod, naravno, nikad ne postoji 100% loši narodi i 100% dobri narodi, ali njihov ekstremni deo, svaku vašu dobru volju, shvatate kao slabost, vi morate negdje da uzvratite. Ja čitam jednu predsjednik koji kaže, molim hrabre Srbe na severu Kosova da ništa ne preduzimaju, pa neka Albanci maltretiraju, neka napadaju, neka nas gaze, pa to je strašno, mi stvaramo defetizam, mi menjamo oni naš, oni najdatni. E vidite, to je jedan deo ovaj koji se menja. Evo, vama hvala na javljanju, mi ćemo sada da pustimo još jedan segment gde se osjeća više možda napetosti i emocije nego sama suština izjave predsjednika. Hvala vam puno što ste se javili, ajmo da čujemo ukoliko se promenio i emocije i retorika kod našeg predsjednika. Srbija će nastaviti da insistira na očuvanju mira, pune stabilnosti i sigurnosti, ali i pune sigurnosti za srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Srbija je uvek spremna da nastavi dijalog u Briselu, ali neće da prihvati rešenja nametnute jednostranim kriminalnim akcijama. Odbacio sam to zato što sam sit politike svršenog čina i zato što tako ne možete da razgovarate sa Srbijom. To jedino rešenje je povlačenje svih trupa sa severa Kosova i Metohije, povratak na pređašnje stanje, a onda da idemo u Brisel da razgovaramo o svemu. Ja ne znam šta ovde, vi kad ste rekli... Izvinite, ali samo jednu rečenicu. Slobodno izvolite. Pazite, ne znam da li znate, ja, evo, Kosovom se na neki način, koliko to, 30-40 skoro godina, na ovaj ili onaj način, više i manje, od sredine 80-ih više. Ali o 76. sam prvi put se susreo i počeo da znači, za sve te godine, za tih nekoliko decenija, ako mogu tako da kažem, nikada albanski policajac u uniformi albanskog policajca nije stigao do Leposavića. A kamoli do Leška ili Jari. Ovo je prvi put.
Nikada albanski policajac nije došao u Leposavić ili Lešak, a kamoli na Jarinje. Prema tome, to je simbol koji oni hoće da pokažu da prvi put su došli u poziciji da albanski policajac, nezavisno da li je to bilo pokrajina ona 70. i 80. godina ili evo od 2008. kako oni kažu da su država, nikad se nije desilo da albanski policajci u uniformi Albanac, u uniformi albanske policije, kosovske policije, dođe u Leposavić u Leša. Zato je za njih ovo simbol, zato je za njih ovo nebitna tablica, nego povod da dođe, da pokaže da je on mogao da dođe u Lešku, Leposaviću i Jarinju. Ovo je stravično. Dakle, vi shvatite da, evo čak i predsjednik kaže, ne mogu više da dogovaram stvari koje niko ne poštuje. Mi smo godine potrošili sa pričama u Briselu. Nek taj sto što vi kažete ne mora bude u Briselu. Neka bude u Prištini, neka bude u Ćupriji. Zaista ne bude. Ne bude što vi kažete na Marsu. Ali sa tog stola će otići potpisani sporazumi koje će Srbija poštovati, Albanci neće. Nisu nikada i neće nikada. Evo, što se tiče obraćanja ovog gospodina, prvo bih rekao da imam divljenje za sve Srbe koji su ostali na Kosovu u ovakvim situacijama. Isto kao i on za one južno više, ali i za one na severu. Što se tiče želje da Kosovo ostane deo Republike Srbije i države Srbije, to je ne samo razumljivo, nego to verovatno misli 80-70% ljudi u ovoj državi. Ne samo s Kosova i Metohije. Međutim, mi mora da budemo svesni realnosti. Šta je realnost? Kosovo je u ovom momentu, što se tiče statusa međunarodnog. Dakle, nije ni nezavisno, nije ni potpuno integrisani deo Republike Srbije, već je po rezoluciji 1244 deo Republike Srbije, da budemo precizni, na kojem su prisutne strane trupe, u ovom konkretnom slučaju NATO trupe. Dakle, pravni okvir koji trenutno reguliše na međunarodnom planu problem Kosova je rezolucija 1244, još neke rezolucije u Briselu, da se sad ne zamaramo tim diplomatskim stvarima, jer ljudi koji su se javili, koji žele, da, koji su uložili i život, možda i zdravlje, da to ostane deo Republike Srbije, imaju svo pravo da tako misle. Međutim, posao ljudi koji vode državu, kao što je predsjednik Republike, predsjednik Vlade, ministar spoljnih poslova, jeste, i to im je struka, kao što je posao policajca da hapsi kriminalca, kao što je, ne znam, posao, opet kažem, šofera da vozi. Posao predsjednika Republike je da zaračuna sve moguće konsekvence ovakvog ili onakvog delovanja naše države. Dakle, da zaračuna šta ćemo da dobijemo, na primjer, ako bi mi sada se povukli iz svih sporazuma i rekli, pripremili se, ne znam, da mi sad to rešavamo nekim drugim sredstvima. A vi to niste čuli u ovoj izjavi? Prvo je pitanje, znači ja sam to čuo u izjavi našeg sabrata, ja sam čuo u izjavi našeg sabrata sa Kosova i Metohije da on ne želi da se nastavi ovaj proces, briselski sporazum, tako dalje, da oni ne žele zajednicu srpskih opština i sve. Ja kažem, to je u redu. Prirodno je da ljudi žele da Kosovo i Metohija ostanu deo države Srbije. Samo ja postavljam pitanje. Šta je realno kad imamo rezoluciju 1244, kad imamo niz dokumenata koji su to premestili u Brisel, da sad ne ulazimo u ko je to uradio i kakvi su mu bili razlozi, prethodnih 10 do 15 godina i kad je trenutno proces u Briselu. Ono što ja mogu da konstatujem, da je predsjednik Republike, on je govorim kao neki partijski aktivista, obožavalac i tako dalje, isto ovo nazvao kriminalom, dakle, iste reči upotrebio kao što sam ja upotrebio vašu emisiju, a nismo u dogovoru. Niti sam ja njemu javio da to nazove kriminalom, niti on meni. Povucite sve trupe međunarodne. Povucite sve trupe, pa imamo o čemu da pričamo. Ne, međunarodne. Rekao je sve trupe. Nisam ja shvatila. Ne, vi niste shvatili šta je rekao predsjednik Republike. Predsjednik Republike je rekao, ne povucite sve trupe međunarodne u smislu KFOR-a i NATO, jer bi to bilo detinjasto, on je ozbiljan čovjek. On je rekao,
povucite vaše, onda vi niste razumeli šta je rekao predsjednik Republike. Ja sam se tome ponadala. On je rekao, povucite, hajde da rastumačimo gledalcima ako vi niste shvatili da je da oni dobiju pravu informaciju. Predsjednik Republike je rekao, povucite vaše te trupe policijske ROSU sa severa Kosova, sa granice, sa tih graničnih prilaza i onda možemo da pregovaramo. Predsjednik Republike je precizno rekao, dajte da se vratimo na prethodno pravno stanje. Koje je to pravno stanje? Ono od pre 10 dana. Pa i drugom stanju. Pa da li ste vi realni da mislite da je predsjednik rekao da se povuče NATO sa Kosova? Ne samo to. Nego kad je rekao da se vratimo na prethodno stanje, ja sam pomislila na neko još bolje stanje, ali u redu... Da se vratimo u 92. godinu, da je rekao predsjednik. On je možemo se slagati ili ne slagati s njim, ali on ipak ima neka politička znanja. Konkretno ovdje ovo što pogledam predsjednik Republike misli na jedinicu za specijalne operacije ili koja je ovo što vidimo tu smenu Rosa, jer Kosovsko policijska služba je bila prisutna na Jarinju i Brnjaku, tako da nema nikakve... Preveliki sam ja i optimista, očigledno i detinjasta, se ja vratim na Srbe za Srbe. Da vam pročitam šta kaže Fatmir, nije ni bitno kako se preziva, inače je poslanik samopredeljenje i pripadnik OVK. On kaže, ovde je, samo da shvatimo da Priština nije ovde nama samo Priština sagovornik, ovde je, kaže, govori o NATO bombardovanju. Ovde je NATO, kaže, intervenisao na Kosovo samo iz sobstvenih interesa, a ne iz humanitarnih razloga. Ako su hteli nama da pomogu, trebali su da daju oružje, mi bi sami proterali Miloševića sa Kosova. Prema tome, on kaže, nije bilo humanitarne katastrofe. Deo Albanaca umire od raka upravo zbog ove najbolje volje NATO. Da pogledamo još jedan prilog iz akcija Srbi za Srbe, da ne pobegne opet priča previsok. A to je mnogo lepše. Jeste. We've got some fresh new young talent doing some things that I know you haven't heard before. One, two, three, listen. Evo smo danas ovde u selu Močare, Kosovska Kamenica, gde smo došli da ovoj sedmočlanoj porodici predamo ovu divnu i prelepu kuću, zahvaljujući donatorima organizacije Srbe za Srbe i njihovim prijateljima koji su uložili veliki trud i napor da bi ova porodica mogla da dobije ovako lep stambeni prostor. Zahvaljujem se svim donatorima da su omogućili novi dom. Doing something you haven't heard before. Veliku zahvalnost dugujemo svim sponzorima i donatorima druge humanitarne večeri koja je održana u Beogradu i veliku zahvalnost dugujemo drugu godinu za redom našem sjajnom domaćinu i bivšem košarkašu Marku Kešelju. Teška vremena rađaju heroje, teška vremena rađaju velika dela. Mi smo uspjeli i u ovim izazovnim vremenima da organizujemo ovo drugo donatorsko veče po redu, da ono preraste u tradiciju, u veče koje će se tradicionalno organizovati, ja se nadam, jednom godišnje. Želim da se zahvalim ovom prilikom svim donatorima, ljudima dobre volje koji su nam pomogli da i ova naša druga akcija uspe, da porodica Tasić, ono što je najvažnije, dobije krov nad glavom, da dobije priliku da njihova deca odrastaju u humanim uslovima i da imaju priliku za bolju budućnost i srećnije detinjstvo. Pokrenuli smo akciju, postavili kamen temeljac i upravo ovo veče treba da bude jedan šlag na tortu i jedan, da kažem, cilj kako bismo uspeli da prikupimo neophodna sredstva. Do večeras, do ovog trenutka, prikupili smo negde blizu 25.000 evra od 30. Veliko hvala svim našim donatorima, priležnicima, posebno gospodinu Aleksandru iz Temišvara, koji je priložio gotovo polovinu neophodnog budžeta kako bi porodica Tasić dobila svoj novi dom. Thank you.
dakle, najviše si trenutno od svih nas tamo. Da li preslatko su deca? Znači, deca ima u svakom kadru koliko hoćeš, hvala Bogu. Da li se druže sa malim Albancima? Evo, toliko si ih upoznao. Da li si saznao za neko prijateljstvo? Prosto da damo šansu ovome o čemu priča. Pa iskreno da budem, nisam do sada čuo. Ono što, na primjer, sam samo hteo da odgovorim na ovaj primjer gde Albanac pomaže našu staricu kod Gilana. Apsolutno i je bilo primjera gde su porodice, albanske porodice sa velikim brojem dece, krišom dolazile, znači, kod naših crkava, sveštenika i ljudi koji vode narodne kuhinje i dobijali su obruke i pomoć. Ali, da kažem, vrlo, vrlo krišo i tajno, zato što bi nastradali od, znači, ljudi iz njihovog naroda. Ali evo sam samo hteo da kažem neke stvari vezano za ovaj prilog koji smo sad videli. Ovu kuću smo izgradili u selu Gornje Kusce, koje je, na primer, nekih 300 metara, ovako, ako idete uz brdo, od Kosovske Kamenice. Znači, 300, ajde možda 500 metara neka bude. Znači, od trenutka kada izađete iz same Kosovske Kamenice i krenete da se penete uz to brdo, nema puta više. Znači, ili je tucanik, ili je voda oprala put i nema ga. Znači, vi imate, dok dođete do ovog mesta gde smo napravili kuću ili kuću gde su ranije živjeli, znači, to naše selo, tu je možda 20-30 kuća, nema puta, nema vode, nema kanalizacije. Znači, to je par stotina metara od Kosovske Kamenice. Pazite, Kosovska Kamenica je onako veći grad. Znači, nije uopšte ni malo mesto. Znači, veći grad. Ima struje, struje je dovedena. Znači, nema puta, nema asfaltnog puta, nema ništa. Evo, kako smo se mi snašli? Tako što smo morali da kopamo 60 metara, da napravimo bunar, da bi samo ta kuća imala vodu. Par nekih, znači, stotina metara od ove kuće gde smo napravili, nalazi se jedan srednjovekovni manastir, Božac, koji je napušten već nekih 200-300 godina i koji, na primjer, čeka za neku rekonstrukciju i za neku pomoć. A istovremeno se dešava da Ministarstvo kulture para države Kosovo kaže, to je naša kulturna baština, to će da bude... Pravoslavni manastir. Tako je, to će da bude... A to inače bio jedan veliki kompleks sa velikim konacima i tako da vide se ostaci kad se dođe tamo. A šta hoću da kažem? Šta je problem? Znači, nemate puta, nemate vodu, nemate kanalizaciju, par stotina metara, pazite, znači, nije to sad udaljeno selo, pa kažeš, nema niko, i u centralnoj Srbiji takođe ima mnoga sela koji nemaju ni struju, ali to su kilometrima daleko od nekih većih mesta, većih gradova. Znači, vi imate par stotina metara od Kosovske Kamenice, mi nismo imali vodu, nismo imali kanalizaciju, znači sve smo morali da im dovodimo... Koliko bi bila šansa da se vi niste pojavili da ta porodica ikada ima bunar? Da im pomogne neko? Teško, teško. Bunar je velika investicija i ne samo što je velika investicija u smislu novčano, da vi obezbedite novac. Vi mora da obezbedite neko znanje, znači neka firma da dođe tu da radi. Vi mora da obezbedite neke dozvole da biste smeli da kopate i tako dalje. Znači, to je jedan posao. Mi smo ga realizovali s pomoć ljudi iz Narodnih kuhinja, Majka Devet Jugovića, koji tamo rade. Znači, oni svakodnevno ljudima obezbeđuju hranu u ovoj porodici, na primjer, obezbeđuju jedan kuvani obrok dnevno. I oni su nam rekli, ljudi, ovi žive u tuđoj kući, dajte, pomozite im. Znači, tako smo i došli do ove informacije i za njih i za mnoge druge porodice. Znači, sa ljudima koji svakodnevno tamo žive, svakodnevno rade, koji vode rad narodnih kuhinja, ljudi iz eparhija, sveštenici, monasi i tako dalje. Tako da, ali sam ovo samo hteo da kažem koliko jedna prosta stvar koja bi, na primjer, barem u tom mikro potezu Kosova i Metohije bi možda ove neke probleme rešila. Da dođe opština, njihove kaže, ljudi, šta vam treba? Nema šta da vam treba. Treba vam put, treba vam voda, evo mi ćemo to da uradimo, evo mi da pokažemo našu dobru volju, evo mi smo vaše komšije, evo ovo. Znači, toga nema. Tih nekih elementarnih stvari gde kogod da je na vlasti, ipak treba da uradi, treba da doprinese. Znači, ne pitam Igore da li je moguć zajednički život. Pa pazite, to je prevashodno pitanje za ljude koji tamo žive. Znači, za Srbe, sa Kosova i Metohije... Evo ti poznaješ najbolje.
Pa to ne bi se osudio da govorim juče ime, jer imate vaše gledalce koji se javio iz Kosovske Mitrovice, imate ljudi koji žive u Prištini, imate ljudi koji žive u Prizrenu, imate ljudi koji žive u Metohiji, u Novom Brdu i tako dalje. Svako iz svoje pozicije, mjesta gdje se nalazi, ima neke svoje interese, ima neke svoje prioritete, ima neko svoje viđenje ove situacije. Političke, svakojake odnose i tako dalje. Tako da ne postoji jedinstvo Srba, jer je ljudi na severu su ipak imaju neku zaleđinu od strane centra Srbije, dok na jugu je to mnogo komplikovano i nema jedinstva, jer prosto ni mi kao narod, i to su u suštini svodi cijela ova priča, mi kao narod u suštini ne znamo šta hoćemo. Znači, generalno mi kao narod nismo se odlučili šta mi na ovoj planeti Zemlji želimo da radimo. Koji su naši ciljevi? Koji su naši ciljevi za 5 godina, za 10 godina? Kako mi društvo želimo da budemo? Šta naš narod u Republici Srpskoj, Federaciji Bosne i Hercegovine? Znači, odete u federaciju, ista stvar. Zovu ljudi, nema puta, nema struje, nema vode. Dajte, kaže, uvedite nam struju. Kažem, čovječe, mi smo humanitarna organizacija, gdje mi da ti uvodimo struju? U Krajini, u Hrvatskoj. Vi imate ljude koji su se vratili 5 kilometara od prve bandere za struju. Pravili smo ljudima, postavili smo solarne panele da bi mogli da funkcionišu. Znači, to su neke stvari, ali, a kažem, najveći problem do nas, kao narod. Znači, dajte da vidimo, da sednemo za neki veliki okrugli sto, i da se odlučimo da vidimo šta su naše prioritete. Znači, šta mi želimo? Ako želimo da radimo to, dajte da idemo svi ka tome. Ako želimo nešto drugo, dajte to. Da se zna. Znači, moramo da znamo kao narod šta želimo, kako želimo i tako dalje. Apsolutno to ne treba da odstupa ni od nekog zapadnog sveta, ni od istočnog sveta. Znači, da pratimo, znači, želimo i obrazovanje, i infrastrukturu, i da se naša deca leče, da ne lečimo decu preko SMS poruka, da humanitarne organizacije ni ne postoje. Generalno, naša organizacija i brojne druge, mi samo smo jedna refleksija, jedan loš odraz u suštini našeg naroda, jer mi, ako država brinemo o sami sebi, u suštini moje organizacije ne bi nikad postojala. Da postoji država, jedan uređen sistem koji brine o porodicama sa mnogo dece. Naš posao bi bio tu suviše, razumete? Tako da, ipak mislim da mi kao narod trebamo malo neke prioritete da donesemo, a posle to i interese, a posle toga da se prilagođavamo. To je možda i odgovor da li je suživot moguć, kažem, ipak je to pitanje za njih tamo, ali generalno za Srbe na Balkanu koji u suštini nemaju rešeno svoje. Ovim ćemo i odjaviti ovaj posljednji klip i onda posle toga ću dati šansu svakome, samo jedno kratko i jasno pitanje, da li ima šanse da idemo u ovom pravcu napred, ovako, zajedno, da li uopšte tu postoji ideja suživota ili će postojati, ali tako, uz stotinak ili par stotine incidenata na račun Srba. Ajde da pogledamo još jedan ovaj prilog, pa onda da zaključimo emisiju. Vidovdansku akciju na Kosovo i Metohiji započeli smo prisustvom liturgiji u manastiru Gručanica, a potom i prastos u kosovskim junacima na Gazimestanu. Ja sam Nebojša Nakalanić, otac troje dece. Dobili smo građevinski materijal za sanaciju kuće. Pomogli smo 17 porodica. Glavni akcenat je bio na pomoći u vidu jarića i građevinskog materijala. Jariće smo nabavili od eparhijske humanitarne organizacije Majka 9 Jugovića i na taj način pomogli rad narodne kuhinje na Kosovu.
Kosovo i Metohiji zajedno, ali na veliku, veliku štetu šake preostalih Srba. Pa, Igor je tu dobro objasnio na neki način. Na različitim mestima se može živjeti ili zajedno, ili paralelno, ili odvojeno. Tako da ne treba unificirati stvar. To je jedno. Drugo, mislim da i nevladine organizacije, ali i država sa svojom socijalnom kartom i ne samo u Republici na Kosovu, nego i Republici Srpskoj i u Federaciji mora da brine o svom narodu i mora da zna tačnost, što bi rekli, popis stanje gde se nalazi. Treća, da pokušam, pošto si rekla taksativno. Treća stvar, evo, iz ove cele naše priče se vidi koliko je mini Schengen ili otvoreni Balkan bitan da pokušamo da spuštamo tenzije i da kada, znate, kada par stotina Albanaca dođe da radi na Moravskom koridoru i vidi da ovde ih svi primili normalno, žive tu, šetaju se po tim gradovima gde rade i kad se vrate dole na Kosovu, jeste, kad se vrate dole na Kosovu, pa neko od njih će promijeniti mišljenje, neko će da osjeti potrebu jer mu je neko ovde dok je radio i zarađivao u Beogradu i u Srbiji bilo gde pomogao nešto, pa valjda će i onda osjeti potrebu da rade. Pa i sada dolaze da studiraju pa se vrati pričaju. Ne, naravno, ja se to slažem, ali ja govorim o tome da mi moramo i u tom smislu ekonomski da ga vezujemo. I četvrta stvar je, to sam rekao na početku isto, moramo da pomognemo da se otvore tamo pogoni i fabrike kako bi omogućili ovoj osmori, ovoj osam deteta ili onih pet ili ovih četiri, da oni vide svoju perspektivu, da i oni sutra sami mogu sebi da naprave svoju kuću i da neće iz inata ili inata, kako si ti rekao, ili iz odlučnosti da odu sa tog prostora, nego da će to selo ne biti 20 u velikim kusu, nego da će biti 50 srpske kuće. Gospodine Beriš. Delimično na ovo pitanje je dao odgovor gospodin Anđelković u pitanju kada je spomenuo Štrpce. Da je moguć suživot između Srba i Albanaca i puno pozitivnih primjera koje nismo stigli danas da kažemo ako se Albanke opredele da se udaju u Srbiji ili ti... To je iz Albanije. Imamo slučaj u... To je Open Balkan. Da, to je Open Balkan, da. Pazite, ko čemu ja u podeli, i dalje delimo Albance, ali imamo slučaj i u Vučitrnu gde se Albanka udala u Vučitrnu prošle godine za Srbina, tako da nisu... Odakle, s Kosova ili za Albanije? Pa Vučitrna je sa Kosova, a Vučitrna za Srbina u Vučitrnu. U Vučitrnu, evo imamo i takav slučaj. Udala se za komšiju. Za komšiju, pa preko njive verovatno su brali voće. Sve u svemu, hoću da kažem da je moguće, da je moguće da ljudi hoću da u ovom trenutku razbijati te tabu teme. Kada bi su Srbi i Albanci sjeli međusobno ko što mi sjedimo u ovom studiju, ja verujem da bismo mnogo brže i mnogo bolje i mnogo više doprinili da se pomirimo i živimo kao što se nekad dobro živjelo u odnosu na Lajčaka koje i taki puno Lajčaka ima koji učestvuju u ovome i gde su tuđi interesi viši nego naši, a mi pristajemo nažalost na tome. Sve u svemu, imam ja, da ne vidio sam među vremena da sam imao propušten poziv, ima slučaj konkretno porodica Vokši, odnosno deda 84 godine koji trpi veliki teror u naseljenom mestu Klisa, vidio sam gde pokušavaju da ga prosto rečeno da ga oteraju sa Klisa, ali sve u svemu to ćemo sa sudom rešavati. Čekajte, dakle, pokušavaju da ga otvijaju? Iz njegove kuće, deda imao sam... A ko pokušava? Srbi. Srbi pokušava. Naseljeno mesto Klisa. Nemojte, molim vas. Naseljeno mesto Klisa, porodica Vokši. Ja kažem ime i prezime. Ne, dobro. Ne mogu da... Izvinite, ali ne mogu da... Nije tema emisije. Srbi maltretiraju dedu. Da, 84 godine. Da, 84 godine Vokši se preziva čovjek, naseljeno mesto Klisa. Ustaće cela međunarodna zajednica za tog dedu, sigurna sam. Ali ova neka misija ustane za ove naše. Ima sud pa će rešavati u Srbiji. Ma kakav se postoje, ceo sve će da stane na njima. On NATO iza sebe, nije dedi, nije strašno sve. Bože me oprosti. Igor, izvoli. Pa u suštini ja bih samo želeo da iskoristim ovu priliku da vam se zahvalim što ste me pozvali u emisiju i što ste odvojili veliko vreme da pokažemo naš rad. Naša organizacija postoji 16 godina i trudimo se da svojim humanitarnim aktivnostima doprinesemo da naš narod živi bolje, a da pritom nikom drugom ne činimo ništa loše ni u jednom smislu. Pozvao bih sve vaše gledalce da se uključu naš rad, da pošalju poruku na broj 7763, da nam se jave, da uzmu učešća u našim događajima koje organizujemo, sve sa ciljem kako bismo došli do što više ugroženih porodica,
da što više pomognu te dece, da bi ta deca dobila jedne svoje pristojne uslove za život. A šta su pristojne uslove za život? Da imaju svoju sobu, svoj krevet, kupatilo, da mogu da idu u školu, da mogu da se obrazuju, da mogu da se igraju. I prosto mislim da to pravo zaslužuje, da zaslužuje svako dete na širom prostoru Balkana gde mi živim. Hvala, Igore. Cvetićanin, izvolite. Mislim da u ovoj temi treba da budemo realni. Negde će Srbi i Albanci da žive zajedno, kao što je bila tu reč u Štrpcu. Negde će da žive jedni pored drugih, nadam se u miru i nekom dogovoru, a negde će, i to treba kažemo, nastaviti da se gledaju preko nišana, obzirom na neka lična iskustva, i to zavisi gde ko živi, kakva su mu lična iskustva, da li je izgubio nekog svog i kakvi su mu konkretni interesi, jer opet želim da ponovim, ima svugde i dobrih i loših ljudi i poštenih ljudi i onih sa druge strane zakona, ali ono što je bitno, čini mi se da se kaže na kraju ove emisije, to je negde neki moj san. Znači, Balkan koji, iako to ne zavisi ni lično od mene, ni od nas tu, i zavisi od nekog šireg spleta, ali jedan Balkan gde će vladati zakon, gde niko nikome neće da otima kuću, zemlju i tako dalje, gde mi u 21. veku nećemo da kopamo bunare, nego da će svaka kuća da ima neki nivo civilizacije, dakle kupatilo, kanalizaciju, normalnu stvar, a ne da mi tu živimo kao u 16. veku. Moj čvrsti stav koji zastupam, pa i kad tu dođem kod vas u emisijama, je da smo se mi svi prethodnih 30 godina, i Srbi, i Albanci, i Bošnjaci, i Hrvati, i svi ostali Severno-Makedonci, da ne ulazimo kako se ko osjeća, vratili maltene u onu lošu stranu srednje veka. Srednje veka ima i neke svoje lepe stvari, i da mi ne razmišljamo da li ćemo da kopamo bunare, već da pružimo ljudima tu neki život dostojan čovek. A dok ne dođe česma, da imaju bar bunar. Dobro, da imaju oni vodu, ali da se ne zadovoljimo mi samo gospodinu Đirkoviću, česma, i to je sad sve što ljudi imati i pune šake poslije. Odjavit ću ovaj emisiju, prijatelji, ovaj emisiju su Smedrevac, Medela i K2D3. Dakle, Happy Televizija je odlučila da od svega ovoga i visoke politike napravi jednu emisiju koja će gledati i pratiti situaciju Srba u regionu, ali samo kroz ljude. To radi zajedno sa koleginica Ivana sa Igorom. Ona će dati tu žensku i novinarsku i tako dalje, topliju ljudsku stranu ovim akcijama koje se ipak sastoje od prikolica, cigli. Uneće dušu. Uneće dušu. Mislim, uneli ste je i vi, ali niste je. Ona će to novinarski i prikazati, da ne pomislite. Dakle, Happy Televizija prati nastavak situacije o Srbima u cijelom regionu, ali iz ugla tog malog čoveka o kome mi stalno pričamo, ne znamo ni kako se zove. Upoznat ćete ih kroz sledeći ciklus. Hvala vam na pažnji. Vidimo se u ponedeljak.